bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledaci, pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja, novinar Igor Marinković, moj večerašnji gost, dobro večer. Dobro večer i hvala na pozivu, drago mi da sam na jednoj nezavisnoj, možda i jedinoj nezavisnoj televiziji u Srbiji. Pravda, Helmcast, to su vaše reference i drago mi je da ste ovde. I meni takođe. Evo ovako, kao što sam rekao pre snimanja, ja sam Aleksandar Dikić, član glavnog odbora Srpske napredne stranke i tako ću se ponašati u ovoj emisiji. Da li... Meni je u startu bilo čudno da vi imate šećer u redakciji, da sam ja dobio kafu sa šećerom, već sam tad počeo da sumljam. Da ste počeli da sarađujete sa vašim. Još nam i svetlo svugde radi, to, kao i u toaletu, znači da smo naprednjačka televizija, širimo se, napredujemo. Dakle, ja kao naprednjak, šta biste me prvo pitali? Kako ti nije sramota? Sramota je relativan pojam u politici. Dobro, kako ti nije sramota budu član SNS-a? Zašto? To je regularna partija. Jedne mafijaške i lopovske organizacije koja je uništila Srbiju, koja je zadužila Srbiju. Zar nisu sve... Duplirala spoljni dug. Zar nisu sve partije takve? Pa ove su onako, mislim, jako uspešni u uništavanju države. Čak i od onih prethodnih, moram da priznam, mada i prethodne mi se gade. Volim da budem sa uspešnima. Da. Dobro, to je to isto. Hajmo. Produktivni su. Da, produktivni su, da. Hajmo, šta zamerate SNS-u? Zameram mi sve. Mislim, uništavaju se, ne znam šta je pozitivno, što bi, ja često pitam ljudi, ja kad vodim emisije, šta je pozitivno što je SNS uradio. A ako oni kažu napravili su pute, ja kažem dobro, ali su duplirali spoljni dug, to je više nego duplirali, priča se da će ove godine kad bude formirana skupština i kada ratifikuje neke kredite koji su već uzeti od Kine, on biti 40 milijardi, ali sada zvanično 30 milijardi. Kada su oni došli na vlast, bilo je između 12 i 14, nije baš najjasnije koja cifra, znači duplirali su. Takav ja mogu da budem veliki biznismen i graditelj, da zadužim, stavim vašu kuću pod hipoteku, onda vas odvedem na more. Da, ali ako država poveća svoj BDP, ako poveća svoju industrijsku proizvodnju, ako poveća svoj kredibilni rating, ti krediti su, da kaže, podnošljivi, profitabilni, lakše ih je vraćati i ulažu se u nešto što će se vratiti kao profit od čega se može otplatiti taj kredit. Da, ulažu se u korupciju njihovu. Putevi se grade duže, probiju svi rok. Ja gledam kod mene u Rakovici gde živim, jedan bulevar rade već 3-4 godine, probili su rok već za godinu i po dana. Kada prođem, radi jedan radnik tamo, baš me zanima da vidim papire, koliko ih na papiru radi tamo. To je ta vrsta gradnje. Ne može niko da me ubedi da je bolje da dugujemo 40 milijardi nego 12. I ne postoji statistika koja će mu ubediti u to. To vam je kao kada, na primjer, kupujete stan, a beskućnik ste. Dakle, kada nemate stan, nemate ni kredit. Ali kada se zaposlite, na primjer, imate neki izvor prihoda, uzmete kredit od banke, vi jeste dužni kao nikada u svom životu, ali imate stan, imate krov nad glavom, možete taj stan ili da izdate, možete da napravite neku radionicu u tom stanu, nešto, pa da obrnete te novce i onda da za 20-30 godina isplatite taj kredit i ostavite stan. Ili možete da ih ne obrnete i da na kraju ostanete bez stana, kao što ostaju mnogi danas u Srbiji. Može i to da se desi. Ali nismo ostali na nivou beskućnika, tako da ako dugujete 15 milijardi i dalje ste neproduktivni... Dajte priliku, Vučiću ima još uvek vremena. Dajte mu šansu. Dobro, dakle, vi negirate ove ekonomske pozitivne. Pa evo, o čemu pričamo. Premijerka nas ubeđuje, treba da odvrćemo Sjenicu. Znači, Elektroprivreda Srbije se raspada. Je li to taj veliki? U što su uložili pare? Vučić kaže, oni prethodni su krali još više. Oni prethodni su svi kod njega u partiji, ili bar skoro svi. Retki su koji nisu. Oni najveći lopovi prethodni, poput Mlađana Dinkića, je njemu neki savjetnik, ako se ne varam, za arapske zemlje. Jeste. Koga je on označio kao najveći kriminalac i čoveka koji je osmislio većinu šemu u krađu prethodne vlade. Prosečna plata 500 evra, kupovna moć povećana. Kupovna moć povećana, pa možda za neko ko nije bio u prodavnici skoro. Mislim, naravno da nije. Imamo inflaciju, imamo skok cena, koliko košta junetina danas. Ne znam kako se povećala kupovna moć. Koliko košta prasetina, među ostalog, ako je nađete. Ili koliko košta šećera, ako ga nađete. Osim u studiju KTV-a. Prošla plata 2012. bilo je 300 nešto evra, sada je 500 nešto evra. Koliko je gorivo danas, koliko su sve druge potrepštine, znači nema tog skoka koji on vidi, odnosno inflacija pojela taj nominalni skok o kome on priča. Zaposlenost bila 20, nezaposlenost 20 nešto posto, sada je jedna cifrena. Naravno, po šemi koju je još smislila Demokratska stranka, to je da ljudi koji se ne javljaju redovno na Zavod za
kako se to sad već zove, nacionalna služba za zapošljavanje, novi nekad je bio zavod, skinuo vas sa spiska nezaposlenih, jer bili ste 50 puta, ponude vam posao u firmama gde kasni plata 6 meseci ili minimalac, vi odbijete, oni vas automatski skinu sa zavoda, uveli su da za knjižicu ne morate budete prijavljeni na zavodu i na taj način dobijete statistike plus ogromnog broja ljudi koji napušta zemlju. Investicije... To možda ne može da bude jasno samo nekom ko isključivo čita Informer ili gleda Pink, možda on ne zna te informacije, ali dovoljno da pogleda oko sebe. Investicije između 2 i 3 milijarde na godišnjem nivou? Odlično. Gde su te investicije, gde su te fabrike, kolike plate ljudi imaju u tim fabrikama i koliko naša država subvencioniše te fabrike. U svakom gradu Vučić je otvorio barem po jednu fabriku. Jeste, i uložio tu fabriku naših para isto manje nego što su stranci uložili da otvore tu fabriku. Ali neke... I svaka od tih fabrika se zatvori nakon 3 do 5 godina koliko važe državne subvencije koje daje. Ali neki ljudi ipak rade u tim fabrikama, dobiju neke plate, podižu neke kredite. Pa dobiju plate iz državnog budžeta kojima subvencioniše oslobodio stranci ili plaćanja doprinose ili im daje subvencije na te plate. I oni faktički, država im plaća plate, ne Vučić. Fabrika kada ispuni taj period kada ima te beneficije, najverovatnije spak i odi, ili sedne sa Brnabićkom i dogovori se za još dodatni period beneficije. Kurs je stabilan, 117 dinara, setimo se 2012. 117 i po, da budemo precizni, je srednji kurs trenutno. U periodu prethodne vlasti od 80 skočio je na 122. Pa to su sve statistički podaci koji ne dokazuju ništa. Može da bude i da ne bude stabilan, a da bude bolja ekonomska situacija u zemlji. Tako da oni ga drže veštački. Ima ekonomisti, ja iskreno da kažem, nisam toliki ekspert da objašnjam, ima ljudi koji tvrde da to i nije dobro, da je pogotovo nije dobro za domaće proizvođače, za domaće izvoznike ili slično, ali da je dobro za uvoznike, a mislim, glavni uvoznici su znamo iz koje partije. Dobro. Ali opet kažem, ima stručnih i ovdje bilo kod vas u studiju koji ste objašnjavali da se ne petljam u to. Dobro. Hoće li Srbija onda izdržati ove ekonomske izazove koji su uzrokovani globalnom recesijom i ukrajinskom krizom? Pa ja verujem da ćemo izdržati, u smislu izdržali smo svašta u našoj istoriji, pa ćemo izdržati i Aleksandar Vučića i ovu najnoviju krizu u kojoj bar za sada nismo i nadam se da će tako ostati direktni učesnici. Šta su nam prednosti, šta su nam izazovi, zašto ćemo izdržati? Zato što nam je trpilo veliko ili smo prilagodljivi ili imamo zalihe? Mislim da nam je već bilo stanje loše da nas ne pogađa to toliko i dobra stvar je što nismo učesnici konflikta. Ajde, mogu da ne bude da ću samo kritikovati Vučića, možda i nije loša ova situacija gde smo šokirani ruskom intervencijom, odnosno specijalnom operacijom Ukrajine, ali istovremeno nećemo da uvedemo sankcije i da učinimo ništa oko toga, to nije loša pozicija u ovom trenutku, mada sam vrlo skeptičan da će tako ostati, jer Vučić je samo rekao stavite pištolje na čelo naše deci, onda ćemo da uvedemo sankcije, faktički dajući ovaj signal šta treba da nam radi NATO i EU da bi mi popustili. Ajmo onda na spoljnu politiku, ako smo se već bavili o ekonomskom, unutrašnjom politikom, šta zamerate Vučiću na spoljnom planu? Pa i dalje ta sumanuta politika od ulaska u Evropsku uniju, gde je jasno da ne iznosimo nikakav drugi argument da Evropska unija ne želi da primi Srbiju, ili u najmanju ruku da ne želi da nas primi bez da priznamo Kosovo, što prvo većina građana ne želi i bilo bi sumanuta da to uradi. Formalno se nigde to ne govori. Formalno se govori više puta razni zvaničnici Evropske unije koji su dolazili u Srbiji, nemački zvaničnici, francuski zvaničnici, mnogi od njih su to jedino, nije donet ni jedan dijeste, ali više puta rečeno pred Vučićem. Posle sastanaka lepo izađe na konferenciju, oni to kažu, on to izignoriše, ispriča neku svoju priču kako je sastanak bio konstruktivan i kako smo mi ozbiljni partneri Evropske unije i kako je buduće Srbije u Evropske unije. Da, drugi spoljnopolitički potez je? Pa kažem, ja mogu da razumijem sad ovu trenutnu situaciju gde vidim da ljudi dosta reaguju na ove naše pridruživanje deklaracijama koje osuđuju. Ja to mogu da razumijem, iako ne podržavam, mislim da bi bilo dovoljno da je izašao jednom i rekao Srbija principijalno imajući u vidu da štitimo naš teritorijalni integritet, poštuje teritorijalni integritet svih zemalja pa i Ukrajine, da završi tim, možda nema potrebe da se pridružimo svakoj deklaraciji koju Evropska unija, zemlje Zapadnog Balkana, zemlje ovog regiona potpisuje, ali opet kažem, imam razumevanje za to, pokušava da klacka. Ali mislim da je dalje ta priča oko Evropske unije stvarno sumanuta i da Srbija treba što pre da prekine s tim. Odnosi sa Rusijom, on je državnik koji se najviše sastao sastao sa Vladimirom Putinom, nosi ruski orden. Pa ne znam šta to dokazuje. Ja mislim da bilo koji državnik da okrene, mislim da samo među najčešćima koji zove Kremlj moli za sastanak sa Putinom. Pa dobro, nisu Rusi... Ne kažem da je to, ali
evo sad smo imali, treba da priča s Putinom, pa Kreml kaže nije zakazan nikakav razgovor, kaže mislim da su to neke inicijative sa njegove strane, jer zna da mu to donosi podršku u biračima. Mada naravno Srbija i Rusija imaju tradicionalne odnose, dolazi i Putin i Kotadić, ako se sećamo u trenutku kada nije baš vlast bila prorusko u Srbiji. Tako da, i ni manje u tom smisku kažem, ne dokazuje ni to što je Putin došao kod Vučića, ne dokazuje da je Vučić veliki rusofil, jer je bio i Kotadić koji to definitivno nije bio. Ni manje ni više nego na Marakanu ga odvedaš. Između ostalo. Odnosi sa Kinom? Pa, to je dobro. Mislim, treba imati odnose sa bilo kojom zemljama, pogotovo sa jednom od najvećih sila u svetu trenutno. Tako da je to dobro, to je dugo se i razvijalo. Naravno, sad je došlo do procvataja, da kažemo, pod ovom vlašću i to je eto, jedna od pozitivnih stvari. Politike, pominjali ste investicije, dobro je da bilo ko investira u Srbiju, samo kažem, bilo bi mnogo bolje sto zdrave neke investicije gde stranci ulažu pare ovde, a ne gde mi dajemo naše pare da bi otvorili neke fabrike koje će rasklopiti i odneti za 5 godina. Isto to se odnosi na Kinu ili ne? Odnosi se na sve, naravno. Recimo, nije dobro prljave tehnologije, to ne podržavam. Koje Kina otvara, ja ne mislim da je to odlično i što se otvaraju fabrike koje u Kini ne ispunjavaju ekološki standard, ali kod nas po propisima koje donosi ovlast ispunjavaju. To nije dobro, ali u smislu ekonomske saradnje sa Kinom je dobro, treba tražiti alternative svugde, pogotovo sad zbog ovog zaoštravanja između Zapada i Rusije, to je po meni dobar potez. Kažem, samo treba biti, ne treba kriviti Kineze, ja ovde vidim određenu antikinesku kampanju, tipa otvorili su fabriku koja zagađuje, krive je vlast koja je dozvolila po takvim standardima da se otvori fabrika ili inspekcija koja ne izađe na teren i utvrdi da zagađenje postoji naredim da to odlože. Da znači, si... ne po svaku cenu imati kineske investicije u tom smislu. Da li se ide na čvrstinu kineskog veta kada je u pitanju Kosovo, sada kada su u najavi sankcije Rusije? Pa verujem da da, ali mislim, mi smo imali njihovu podršku i pre ovoga, tako da to se ne dovodi u pitanje. Dakle, ako uvedemo sankcije Rusiji i ako na neki način Rusija nama okrene leđa, računat ćemo na kineski veto. Ja pod jedno ne verujem da ćemo mi uvesti sankcije Rusiji, iako možda bi Vučić i želo to lično i ne bi imao ništa protiv. Ovde se provukla jedna teza kada su bile ove dojave o bombama, da će bombe pucati po Beogradu zato što mi nećemo da uvedemo sankcije Rusije. Ja mislim da bi mogla bude drugčija situacija, imajući u vidu raspoloženje naroda, ne da pozivamo na nešto ili slično. Mislim da bi pre bombe pucale ako uvedemo sankcije Rusiji. Ko bi bacao te bombe? Pa, kažem, imali smo ovo zadnje istraživanje Đorđa Vukadinovića o raspoloženju građana Srbije, tako da možda nezadovoljni građani. Kažem, niti podržavam, niti pozivam, ali se vrši jedna zamena teza kroz ovu akciju koja meni više deluje kao na neko spinovanje. Ne verujem da su sve ove dojave bile tačne ili mislim da je neko to guro, ali se nekako poklopilo sa tim pištoljem na čelu naše dece, pa smo onda počeli da imamo dojave u bombama u školama, pa je onda neko krenuo da šalje pisma, naravno da prete Vučiću kome će drugom, tako da mi deluje da neko, ako je bilo nekih realnih dojava i pravih, da je neko to još doturio malo da bude u korist ove vlasti, a kažem, mislim da bi situacija bila obrnuta i da neće nikakve bombe pucati u Srbiji ako se ne uvedu sankcije Rusije. Dobro, odnosi sa Amerikom? Mi moramo da imamo s njima odnose kakve takve, ali pričati kako su nam veliki prijatelji, uzdati se mnogo od njih, treba što više da probamo da se odvojimo od njihovog uticaja, da što manje zavisimo od njihovih firmi i vidimo da oni koliko god neko ih volo, ne volo, gube uticaj u svetu, gube ga još od 2015. ruske intervencije u Siriji, nije to krenulo sad sa Ukrajinom ili nečim. Tako da bi nama bilo interesu, imajući u vidu Amerika jasno kaže Kosovo je nezavisno, jasno kaže nemojte kupovati gas od Rusije, uvedite sankcije Rusiji, da treba da pokušamo da se izvučemo iz njihovog, ajde da kažemo, klinča sa njima, a to je tako što ćemo sređivati i sa Kinom i sa Rusijom i sa nekim drugim zemljama, da zavisimo što manje od i američke firme sa njima. A vidite li razliku u spoljnopolitičkoj orijentaciji Srbije od vremena moje bivše stranke, Demokratske stranke, kod sadašnje moje stranke, Srpske napredne stranke? U retorici da, ali u praksi ne toliko. Ja verujem da i Tadić ne bi smeo dovede sankcije Rusije. Ne bi, bukvalno ne bi smeo. Čak ali... je Vučić to u svoju retoriku patriotski iskoristio da povuče neke poteze oko Kosova koje Tadić nije smeo da povuče. Da, ali postoji granica koliko možda se skrivaš iza retorike. Znači, Aleksandar Vučić je više naštitio poziciji Srbije na Kosovu nego što je naštitio Boris Kosovo i Metohije nego Boris Tadić. Kosovo ćemo posebno, nego ali kažem, znam da je Tadić lansirao tu tezu o 5 stuba, dakle Amerika, Kina, Rusija, Evropska unija, koja je tu još možda nesvrstani kad su dolazili 2011. Da je to neka pozicija spoljnopolitička Srbije, ja tu vidim da je to preslikano i kod Vučića, samo na nekom njegovom
na neki njegov način sprovedeno. Pa dobro, kažem, ne vidim razliku u politici, osim retoričke razlike koju ovi retardirani birači koji glasuju, koji ne gledaju malo dublje, ili neinformisani, ili ljudi koji se prosto informišu samo na televizijama, ne hvataju KTV ili ih nema nemaju ih na kablovskoj distribuciji ili ne gledaju YouTube i onda veruju u te priče i Vučić im deluje u stvari samo što nije raširio rusku zastavu umjesto zastave Evropske unije koja mu stoji u kabinetu. E sada, to čuveno istraživanje kaže da preko 80% Srba je protiv NATO pakta, protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju bez Kosova i Metohije i protiv uvođenja sankcije Rusiji. Da. Kako tumačite to istraživanje u svetlu da je moj predsjednik dobio preko 58% glasova na izborima? Ne verujem da je dobio toliko glasova, bar jedan deo ukroj. Kažem, dobio ih je od retardenih birača, kupljenih birača i dela ljudi koji su sluđeni, jer, kažem, on zvuči kao čovjek koji će koliko sutra baciti i izgaziti zastavu Evropske unije, okačiti rusku zastavu. Znači, dobio na jednoj laži manipulaciju koja može da traje, ja ne znam još koliko trajali su razni, možda još 10 godina, ali će na kraju da padne. Pa, dakle, moj predsjednik je dobio posle 10-godišnje vladavine, je dobio 2.240.000. Koliko retardiranih Srba mislite da postoji u Srbiji ako je dobio 2.240.000? Retardiranih Srba ne toliko, ali retardiranih glasača mnogo, jer i dalje glasa više od 50% ljudi ne glasa. Ili je taj broj blizu. Tako da ovi koji su glasili za njega, kad se to podeli, nije 50%, nego je 20% i nešto. Kako to kad je izašlo, koliko je izašlo? Skoro 4 miliona građana, a u Srbiji ne verujem da ima... To se kod nas menja broj birača i menja se broj ovih punoletnih koji dobiju pomoć državno i to zavisi. To je promenljiva kategorija, ne verujem u te cifre, mislim da nisam jedini koji ne veruje u te statistike koje pokazuju jasno da opozicija nesposobna i da nije mogla iskontrolisati izbor. Pa, okay, tako da su mogli da izađu i da kažu šta hoće, ostalo videli smo na referendumu, evo da dam još bolji primer, gde su prvi rezultati pokazivali nešto drugo, onda izašao Vučić i rekao da je rezultat referenduma za promenu ustava apsolutno sasvim drugačiji. Čak su ljudi iz njegovih struktura počeli da tvrde da je odgovor bio ne, pa smo saznali da je bio da. Znači, mehanizam za manipulaciju izbornim rezultatima je veliki, ali ne zanemarujem broj retardiranih, kupljenih ili neinformisanih ljudi koji glasaju za Vučića. Drugo, plasirani je imao 700.000, između 700 opozicija i 800.000. Je posebna tema, mislim da se neko ne pomisli da ovde hvalimo opoziciju, pogotovo ne Ponoša, ali ni bilo koga drugog. Znači, najveća snaga Vučića je što ima najgoru moguću opoziciju u istoriji Srbije. To je još jedna od prednosti koju ima, osim svih mehanizama. Znači, mehanizme koje Vučić danas koristi su u stvari pripremljeni za vreme DES-a, kada je krenulo gašenje medija, radiodifuzna agencija je doneta, ovi mehanizmi i marketičke agencije koje kupuju sekunde na televizijama, koje rade sa najvećim firmama, to je još u vreme DES-a pripremljeno. Jedino, djelo mi da ta vlast nije bila baš toliko bahata, u smislu ostavljali su 1% opoziciji, prostoru medijima ili slično. Međutim, Vučić je sve te mehanizme koje su još za vreme Demokratske stranke napravljeni, najbahatiji na najgori mogući način krenuo da koristi. Sad imamo situaciju da je KTV kao regionalna televizija, jedino sam rekao, možda grešim ako ima još neka gradska negde televizija ili lokalna, ali mislim da ne grešim, da može opozicija da dođe ili neko ko kritički misli o Vučiću da dođe da kaže. To, recimo, za vreme DES-a nije bilo. Ali možda ovi ljudi koji 80% podržavaju ove stavove upravo vide u Vučiću kao eksponentu politike koja sadrži ove stavove. Njegova retorika je potpuno lažna. Njegova retorika je suprotna od onoga što radi. Ljudi vide, napravio spomenik Stefanu Nemanji Veliki, stvarno lepi spomenik, meni se dopada, ne znam koliko je koštao, možda to ni za 10 godina neće ni biti bitno koliko je koštao, stajaći tu, ali ljudi vide to, a ne vide njegove poteze, kao na primjer što napravi ovu Balkan sa Albancima, otvoreni Balkan, ili su u stvari da ja ne vidim da je interes Srbije u tome. Ne vide kada kaže da mi treba da idemo u Evropsku uniju bez obzira na sve, a svi iz Evropske unije govore treba priznamo Kosovo. Kada se pridružio ovim deklaracijama protiv Rusije, jako ljudi se ne slažu sa time, ali nemaju ni gde da saznaju, ja ne verujem da je RTS mnogo o tome govorio, ili da su Pink i Happy sa svojim najretardiranijim mogućim vestima i jutarnjim programima, da je dolazi serija likova kakva na YouTube-u ne može ni da se nađe. I hvale Vučića svaki dan i govore kakve patriote, ljudi koji gledaju to, ja mislim da oni ne znaju da je Vučić u tiraniju, odnosno neki Vučićevi zaslanik, ili on lično potpisao deklaraciju protiv Rusije. Ostavlja mogućnost da stvarno veliki broj ljudi nestane. Tiranska deklaracija, tako. Zajedno sa Šiptarima i našim velikim prijateljima Hrvatima i našim velikim prijateljima iz Sarajeva, Alijom Izetbegovićem, to je sinom Alije Izetbegovića,
I dobro, bili su tu i Grci, ne mogu da kažem, i Makedonci, ali sve NATO pijuni i Srbija zajedno sa njima je potpisala tu deklaraciju. Mm-hmm. Kažem opet, mogu to i da razumem, rekao sam u prvom delu, ali to glasači Vučićevi, mislim da veliki broj njih nije saznao ni na RTS-u, niti na Pinku, ni na Happy. A da li postoji ona varijanta da jesu saznali da to odobravaju jer pa, ne dobro, vide neku alternativu? Pa ako su i saznali, onda su saznali tako što je 10 ljudi počeo, ne znam, od Bokana, raznih analitičara ovih i onih, otišao i objasnio im kako je to super. I kako tako su nas Rusi zamolili da mi u stvari se pridružimo deklaraciju, jer oni razumiju naš težak stav i sve u redu, kada uvodimo sankcije, znači možemo da ih nazivamo i zločincima, imamo situaciju, Ana Brnabić pre dva dana uporedila bukvalno da je ovo što Rusi rade u Ukrajini potpuno jednako ono što je NATO nama radio. I ponovila 98. to. 99. ali ne vidim da je donela deklaraciju protiv NATO neku. Evo da podsjetimo na zločine, što da ne. Pa evo, kažem, osuđujemo i rusku agresiju, ako je naziv agresiju, ali osuđujemo i NATO agresiju na Kosovo. Mm-hmm. Ako je već tog stava. Ajmo, kad smo znači, počeli ekonomija, spoljna politika, ajmo na regionalnu politiku. Šta je loše u politici mog predsjednika kada je region u pitanju? Imamo dobre odnose sa Makedonijom, imamo dobre odnose sa Albanijom, Otvoreni Balkan. Pa imamo odlične odnose, evo Jelena Milić kao ambasador u Zagrebu, ja mislim da je to stvarno neverovatan potez da žena koja tvrdi da je Oluja bila opravdana akcija. Dobro. I da su Srbi to zaslužili bude postavljena za ambasadu i naravno da imamo odlične odnose sa svima, jer takav jedan poz, znači idemo svima u dlaku, nestašice nečega, mi prvo pomognemo Hrvatima i Šiptarima, pa onda dva dana kasnije saznamo da u stvari nema ničega i da ćemo svi da umremo od gladi ili biti gladni kao 4/4, pa imamo ponovo, znači prvo što smo uradili kad su bile nestašice i u koroni, Vučić je poslao u Tiranu, brašno, poslao je ne znam šta je trebao, kvasac, bosancim ili slično. Mislim, kako da kažem, najpopularnije devojke u srednjoj školi su bile one koje su svima davale. Mm-hmm. I Vučić je ta najpopularnija devojka na Balkanu. A, dobro, trebali li da vas zaprepastim procentom koji su krajišnici izbjeglice u Vojvodini glasali za Vučića? I oni žive u Srbiji, gledaju medije koji gledaju ostali Srbi, ne bi uopšte pravio razliku da li neko sa Kosova i Metohije, da li iz Niša, da li iz Resnika koja, da li je to, znači ljudi koji gledaju samo te kanale, ne znaju šta se zaista dešava i onda veruju te gluposti. Oni čuju kada Vučić kaže nikada nećemo uvesti sankcije Rusiji. Znači imate jednog krajišnika koji se kandiduje za predsjednika, Zdravka Ponoša, imate jednog Aleksandra Vučića koji šalje Jelenu Milić u Zagreb i ovaj 10 puta više dobije glasova Srba iz Hrvatske, proteranih, prognanih, nedoklanog naroda. I to je za vas posljedica medijske manipulacije. Da, zanemarim odvratnost Ponoša. Znači, ovaj koji je dobio više glasova se 1000 puta više od ovog pojavio na televiziji u toku izborne kampanje. Dobro. A dobio 10 puta više glasova. To uopšte nije surošio. Znači, treba je dobio 1000 puta više, jer toliko je više puta, ali ipak ima jedan deo ljudi koji se informiše na drugim mestima, mada je meni frapantno da iko od krajišnika glasuje za Ponoša. Što? Pa, eto, to je moje mišljenje o Ponošu. Pa dobro, mora da ima neki razlog iza tog stava. Pa ima neku prozapadnu i oni proevropsku politiku koja je meni odvratna, pa mi on samim tim je odvratno. Aha, dobro, to je anti... Znači, smatrate ga NATO generalom kao što, pa, je, zašto kao što su saradnici mog predsjednika kao, ukazivali. Isto kao što krajišnici nemaju razloga, glasuju za Vučića, nemaju ni za Ponoša. Ne vidim neku suštinsku... Možda bi Ponoš bio... Možda bi bio uspešniji lopov, ja ne znam, možda bi bio manje uspešno. To sad je tačka koju mi ne znamo. Ali ideološki gledano njihove politike su iste. Jedino što kažem, Vučićeva retorika može dovede nekog u zabludu da je on veliki Srbin, nacionalista i patriota, pravi velike spomenike, daje bulevarima imena heroja, sastaje se s Putinom jako često ili bar moli da ga ovaj primi, da mu pošalje pismo, šta god. Mislim, mi ovdje imamo jednu smešnu situaciju ko prati sajt, recimo Kremlin.ru, koji zvaniči sajt predsjednika Rusije, videće da gotovo svaki dan ima čestitka nekom predsjedniku rođendana, čestitka rezultata na izborima ili slično. I u drugim zemljama to je normalna neka vestica u medijima, kratka vest, jedino je kod nas to kao da je Vučić jedini. Svaki dan bukvalno imaju takva saopštenja, čestitaju si rođendan i sve živo. Rezultati izbora, državni praznici, ali u Srbiji se to diže na nivo, mislim, ali dobro. Mislim, mi smo imali i vest da je dobio hemijsku, pa tako da i kad dobio čestitku od Putina. Ali jasno je da je ovaj narod možda nikad kao, možda ranije, ja ne znam, mislim, ja sam rođen 81. Ne sjećam se pre toga, ali u takvoj propagandi izloženo da dobro ide neko protiv Vučića. Evo, ja se čudim sebi, imajući u vidu da pustim nekad pogledam i Pinky Happy da mi šta pričaju, pročitam informer, ja se stvarno čudim sebi da sam ja protiv Vučića. Idemo na reklame, a onda drugi deo emisije bez ustručavanja.
bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama prisustvujete razgovoru jednog člana Srpske napredne stranke i jednog novinara Helmkasta. Dakle, Srbija je zemlja čuda. To se ne može dogoditi u Srbiji, zar ne? Pa, na, apsolutno. To se i ne može dogoditi u Srbiji. Uhapšeni ste kada ste hteli da krenete na Kosovo. 2013. Kada su bili izbori. Jeste. Hajte, želim to iskustvo da bude uvod u našu priču o Kosovo i Metohiji. Pa, iskustvo je zanimljivo. Bili su izbori na Kosovo i Metohiji, oni prvi, takozvani, bili su šipterski izbori, ali prvi na koje Srbija, odnosno ne Srbija, nego naprednjačka vlast. Tada je Nebojša Stefanović bio ministar policije, veliki Vučićev prijatelj, ne znam šta, još ne ulazim u te detalje njihovih odnosa, koliko su bliski bili, bio ministar policije. I tada je naša policija dostavila šiptarima, znači šiptarskim teroristima koji su na vlasti u Prištini, spiskove svih ljudi iz nekih desničarskih patriotskih organizacija i oni su stavljeni na listu zabrane ulaska na Kosovo i Metohiju. Znači, tu su bili čak i ljudi koji nikad nisu bili na Kosovo i Metohiji, znači šiptari nisu imali razloga da imaju njihova imena, ali Nebojša Stefanović, verovatno po naređenju Vučića, to dostaju. Kako oni ne bi ometali taj izborni proces, a sećamo se, prvi put su polepane kutije, da, jer nisu uspeli da natiraju Srbe, onda su posle krenuli da rade pritisci, pretnje ili slično. Kada su bili ponovljeni izbori, ja sam probao da odem da bi izveštavao odande. Naravno, šiptari me nisu pustili, ne naša policija, šiptari me nisu pustili. Ja sam naravno krenuo, pošto je za mene je Raška opština, Raška i opština Leposavić, samo dve opštine, kao sad što sam došao kod vas ovde, prošao sam i kroz opštinu Palilula i kroz neke druge opštine na putu vamo, sam krenuo drugim putem da idem, uhapsila me naša policija i vođen je postupak protiv mene i čoveka koji me vozio, koji se okončio moju korist, umeđu vremenu Ustavni sud poništio uredbu u administrativnoj liniji i svi ljudi koji do tada nisu bili osuđeni za pokušaj prelaska administrativne linije van šiptarskog administrativnog prelaza, su oslobođeni, tako da sam oslobođeni. Ali eto, dočekao sam da moj ministar policije, uslovno rečeno moj Nebojša Stefanović i moj predsednik Aleksandar Vučić, odnosno predsednik Srbije moj nikad nije bio, dostave šiptarima spiskove. Na tim spiskovima su jako mladi ljudi, neki možda ne ni punoletni, neki tek punoletni, koji su učestvovali u protestima za Kosovo u Beogradu. Znači, to nisu spiskovi kriminalaca, ljudi sa krivičnim dosijeima, ljudi koji su nekad bacili bombu, pa je opasnost da opet bace bombu. Znači, to su najobičniji spiskovi ljudi koji su bili, ne znam, možda u zavetnicima organizacije, oni sad još bili udruženje građana, nisu, koji su bili u obrazu ili koji su bili u nekim udruženjima koje su tad postojala. Ja sam svojevremeno bio u 1389, tako je moje ime bilo, nije ono nekim ciljem bilo na spisku, nego sam se prosto našao tu. I ta ista stvar se dešavala, ne samo ta, dešavala se kada mladi ljudi žele da odu u Bratunac, kada je godišnjica obeležavanja srpske žrtve u Bratuncu i Srebrenici, ili kad su jednom prilikom Toma Nikolić, i tada su još Vučić i Toma Nikolić bili u ljubavi, Toma Nikolić je bio predsednik, pokušali da odu u Kumanovo. Ovo je bilo obeležavanje Kumanovske bitke, odnosno na Zebrnjak. Konkretno isto je bio spisak dostavljen ovoj policiji makedonskoj da ih ne pusti da uđu u Makedoniju bez nekog obrazloženja posla. Hoćete kažete da da u Srbiji postoji crna lista političkih ekstremista koje evidentira naša policija i šalje regionu? 2013. sigurno postojala za vreme Borisa Tadića sigurno, jer sam ja više puta po toj listi sprečen da odem u Republiku Srpsku i sprečen da odem na Kosovo i Metohiju. Za vreme SNS-a. Da li postoji i dalje, ne znam, ne bi me iznenadilo, ali kažem, ne vidim zašto ne bi postojala ako su je 2013. koristili, možda su je sad updateovali malo, verovatno ima nekih drugih imena, sad protestuju, mi smo malo stariji, sad protestuju neki drugi mladi ljudi, pa su verovatno oni na spisku, možda ja više nisam, možda i jesam, ne znam, od 2013. Moram da kažem, išao sam svaki godin na Kosovo i Metohiju po više puta od 2013. jer tad je bila zabrana 10 godina, evo, probat ću sledeće godine da odem ponovno. Bar su mi tako rekli, znači nikakav papir nisam dobio, naša policija, mislim, papire suđenja mogu da pokažem svima koje je vođeno. Šta je bila optužnica? Optužnice, to što me nisu pustili na prelazu, samo da mi je zabranjen ulaz. A optužnica po kojoj sam uhapšen posle i deportovan iz opštine Raška u opštinu Kraljevo, što je još jedna bizarnost, mislim, po čemu se vidi da je to glupost neka, ne provođenje nekog zakona, znači policija me otpratila do linije opštine Kraljevo, ja ne znam da li to postoji. U srpskom pravosudnom sistemu se neko deportuje iz opštine Raška u opštinu Kraljevo ili, ne znam, iz opštine Rakovica na opštinu Novi Beograd, mislim, sada ne lupam u gluposti. Pokušaj prelaska administrativne linije van administrativnog prelaza. Ali, kažem, ta uredba je umeđu vremenu i poništena, tako da oslobođen sam. Država bi trebala da mi plati odštetu za sudske troškove i putovanje koje sam imao, međutim, sud u Raškoj već godinama u blokadi.
Mislim, imajući vidu da smo jako uspešna ekonomija, mene stvarno čudi da država iz budžeta ne može da plati jednom opštinskom sudu u jednoj opštini u Srbiji da se odblokira. Mm-hmm. Dobro, šta zamerate na kosovskoj politici predsednika Vučića? Pa udaljio je Kosovo i Metohiju koliko god je mogo. Znači, sve institucije predao Šiptarima i briselski sporazumi, iako su započeti za vreme Demokratske stranke i žutih, i Vašingtonski sporazum, znači, predao je sve, na kraju elektrosistem, gazivode, znači, sve predao ruke Šiptarima. Srbija tamo ima još malo škola, neke domove zdravlje, to je to, predao je sudove, naterao je sudije da pređu u šiptarske organe ili da izgube posao koji nisu hteli, to je sve uradio Aleksandar Vučić, raspustio je civilnu zaštitu, nakon toga smo imali onu situaciju sa Đurićem, Kuhepšan, to se nije moglo dogoditi pre Aleksandra Vučića, Šiptari nisu mogli na taj način da uđu na Sever Kosovo Mitrovicu. Mislim, to je sve ovde kod vas ispričano više puta, ja sam pričao, svi znali, znači Aleksandar Vučić je više naštetio položaju Srba i Srbije na Kosovo i Metohiji od 99. nego bilo ko drugi. Znači, treba li da vas zaprepastim procentima koje Aleksandar Vučić dobija na Kosovu i Metohiji? Ne, treba mi zaprepastiti, išao sam, kažem, nekada svake godine, znam koja vrsta kontrole je tamo i tamo je mnogo strašnije kontrole, imajući u vidu, ja živim u Beogradu, evo, kritikujem Aleksandra Vučića, radim neke svoje privatne poslove, veliki grad, mogu i da odim negde se zaposlim gde me ne zna niko, ne gleda Helmcast ili neće gledati ovu emisiju, na Kosovo i Metohiji čovjek ne može da nađe posao nigde osim u tome malo što je ostalo Srbije tu, a to su neka javna preduzeća i to su te zdravstvo, obrazovanje, pošta i ako kritikuje Vučića, on ne može se zaposliti tamo i mnogi koji su ga kritikovali su se ocelili, se spremaju da se ocele, a druga stvar je, videli smo kako je prošao Oliver Ivanović, a znam za brojne slučaje gde su ljudi prosto prebijeni, prećeno im, bačeno im bombu u dvorište, mislim, mediji sa ostalom, kad čujete da je bačena bombu Leposavić u dvorište nekom ili u Kosovskoj Mitrovici na severu, znajte da to nije bacio Šiptar, nego je bacio verovatno neko da zastraši nekog. Shvatate da ljudi tamo vole Aleksandra Vučića istim onim intenzitetom, koju su volili Slobodana Miloševića, istim onim intenzitetom koji je narod volio Tita, da ljudi jednostavno vole Aleksandra Vučića i praštuju mu gotovo sve. To nije tačno. Kažem, tu je baš pritisak koji postoji tamo je nemerljiv bilo gdje drugi u Srbiji. Ali svaka akcija ima i reakciju. Ovdje nema reakcije, nema pobune tog junačkog srpskog naroda na Kosovo i Metohiji. Imali su reakciju od 99. branili su i na kraju kad ti država svoje izde i kad ti država tvoja tera da ideš i glasaš u šiptarskim izborima, kad ti baci bombu u dvorište zato što si nešto pričao protiv lokalnog naprednjaka ili protiv Vučića, koji otpor dalje hoće. Znači, više te ne napadaju Šiptari, više nemaš zaleđinu, nemaš nikakvu zaštitu, nemaš zaštitu ni u Srbiji, a kamoli dole na Kosovo i Metohiji. Znači, to je posledica toga? To je apsolutno posledica toga. Dobro, briselski sporazum, šta je loše u njemu? Ajde da kažemo da je sve super, Šiptari nisu ispunili ništa. Evo, samo to. Znači, potpisao si sporazum sa nekim, ispunio si sve što si ti trebao, oni nisu ispunili ništa, zašto ti se sad ne poučiš iz tog sporazuma? Da ne zanemarimo sve. Kakve šiptarske sudovi, jel priznajemo mi Prištinu ili ne priznajemo, jel priznajemo Kosovo državu, ne priznajemo ga, zašto bi... To su privremene institucije. Ma ne priznajemo i kao, zašto bi priznali njihov sud? Zašto bi prisiljavali, zašto smo ukinuli crnu zaštitu, zašto smo ukinuli srpske opštine, zašto smo ukinuli srpske opštine, koji interes Srbije bio da ukine opštinu Leposavić, gde su apsolutno svi Srbi, nalazi se na severu. Koji interes Srbije da dozvoli da se postavi carina na Jarinju i na Brnjaku gde ne bilo i da se postavi šiptarski prelazi, a nije bilo pre Vučića. A zašto bi, na primjer, na drugim prelazima na administrativnoj liniji bilo carine, a na ta dva ne? Jer tu nismo imali kontrolu, tu su Šiptari većeg stanovništva, ovde smo imali kontrolu. Imali smo našu vojsku i policiju koja nije bila u uniformama, bila je policijska stanica, ali sve to postalo. Bile su srpske dokumenta, bile su srpske registracije, Vučić je to ukinuo. Znači, to je... Ne mogu paralelne institucije da postoje na jednoj istoj teritoriji. Stvarno, evo, u Donjecku i u Lugansku ne postoje. Pa evo, vidimo kako se to završilo. Pa dobro, završi se i ovdje jednog dana. Evropi ne treba novi rat na Balkanu. Doći valjda jednog dana i do nas Rusi, pa ćemo ih to završiti. Pa nije ovo 45-a. Pa nije, ne znam koliko će im sporo idu, priznaje, možda im bude trebali 10 godina, ali će doći. Vidjet ćemo. Pogotovo imamo predsjednika koji je veliki prijatelj s Putinom, možda ga zamoli da reši to na brzinu. Da, da dođe. Ali, mislim, šalu na stranu, sve smo to imali. Može neko da se smeje i da se ne smeje. Mogla da se izvadi srpska lična karta tamo. Mogla da se vozi srpskim registracijama. Bar na severu nije plaćena nikakva carina. Radio srpski sud, imali smo civilnu zaštitu koja je mogla da zaustavi sve rosu teroriste kad idu da hapse, pa između ostalog i funkcionere SNS-a kad se nađu u sukobu sada povremeno.
a to sad više nemamo, zahvaljujući čovjek koji zove Aleksandar Vučić, ali sve da stavimo na stranu da ste vi u pravilu, da ne može da postoje paralelne institucije, da nam je bio neki interes, šipteri sa svoje strane nisu ispunili ništa, pa evo da podsjetimo koja je sama po sebi glupost, ali ta zajednica srpskih opština koja je trebala budi, koju je Vučić više puta rekao do nove godine, do ovog datuma, do ovog datuma. I evo imam jedno pitanje, znači ja i vi pregovaram. Vi meni ispunjavate sve, daj mi ovu čašu, daj mi sad, daj mi ova, ja ću vama dati, ne, ja ništa ne dajem. Da li nastavljate, trgujete sa mnom, da li nastavljate, pregovarate sa mnom ili kažete dobro, ne dobijem ono što si obećao, nemam šta dalje pričam. On nastavlja, on potpisuje Vašingtonski sporazum, ide u Brisel, posle toga još 100 puta, predaje katastar, predaje elektrosistem, predaje gazivode, znači sve nakon, zašto uopšte dalje pregovaraš sa čovekom koji ne ispunjava ništa tebi? Ako nekom to nije jasno, znači to po meni pokazuje ili retardiran, a mislim da nije baš retardiran, iako je zao i šizofren verovatno. Bar po izjavama koje daje, mislim. Ajme, da je tako protiv predsednika. Pa, da, ako jedan dan imamo pune magazine, sledeći dan umiremo od gladi, a treći dan opet imamo sve, čovjek je šizofren, 100%. Lopovi. Mada ja lopovi nisam koje žuto sudstvo ne daje da se obračunamo sa mangupima u našim redovima. Zato što su ušli u SNS. Evo, navišu vam, ja jedan jednostavan primjer, kad pričamo o lopovima, nije primjer krađe, ali ima Vojvođanska partija, evo, pošto mi smo u Vojvodini sada, odnosno na severu Srbije, i postoji Vojvođanska partija koja je autonomaška. Jeste. I zalaže se za Vojvodinu Republiku. Jeste, i znači nije autonomaška, jedan nego jedan nezadovoljni član mi je svoje vremena postavio spisak možda osnivača Vojvodinske partije, okay, koji je dalje registrovan u registru. Ja sam primetio, bilo mi čudo na tom spisku, da je najmanji broj iz Vojvodine, prosto više od 70% recimo bilo iz centralne Srbije. I onda se našli imena ljudi koje ja poznajem. I bilo mi čudno otkud oni osnivači, čovjek živi u Resniku ili živi u Obrenovcu ili živi u Rakovici negde. Onda smo našli neke mrtve ljude, mrtve uveliko pre nego što su oni osnovali. I ja sam probao neku tu istragicu, utvrdio sam otprilike šta se dešava, podnio sam krivičnu prijavu. U suštini desilo se to da je Maja Gojković sada funkcioner SNS-a, koja je bila tada u jednim regionima Srbije kao narodna partija, da bi izgledali u jednim regioni Srbije što jači, osnovali su, pomogli su čovjeku da osnovi Vojvođansku partiju, tako što su im prepisali glasove G17 koje su imali, koje u suštini na osnovu u jedini regioni Srbije. Izvršena istraga, ljudi koje sam ja naveo imenom, koje lično poznajem, su otišli, dali izjave, veštačeni su im potpisi, utvrđeno je da je to sve falsifikovano i to i dalje stoji kod nekog tužioca u Palati pravde. Zašto? Zato što je Maja Gojković tu gde je sad. I zato što je Mlađan Dikić gde je tu gde je sad. I mnogi ljudi koji su direktno učestvovali u tim stvarima i dalje rade u opštinama, sad overavaju za SNS, pa kad SNS preko noći skupi 100.000 potpisa za Vučićevu kandidaturu ili za predaju liste, ti isti ljudi koji su osnovali Vojvođansku partiju koja se sad zalaže za Republiku, pomože SNS-u to da odradi. Mislim, to je samo primjer, a tek da pričamo kraće. Naravno, pričat ćemo o tim preletačima, mojim sadašnjim saradnicima, da vidimo, kada već govorite o Kosovu i Metohiji, šta ne valja. U stvari, ajmo da pitamo za moje ljude na Kosovu i Metohiji, šta fali Rakiću, šta fali predsednicima opština koji su sada Srbi, koji poštuju kosovske zakone, koji mogu da iskoriste i institucije Srbije i institucije Prištine da povećaju kvalitet života Srba na Kosovu. Toliko im je super da malo ponajavljaju izlazak institucije, ali nikad ne izađu. Ne mogu da garantuju više bezbednost nikome na severu, jer sad šipteri ulaze kako hoće i hapse koga hoće. Evo da krenemo od toga. Eto to je. Falim bezbednost par ovim severnim opštinama. Ali bolje je da Srbi budu unutar institucija, da mogu da imaju neku institucionalnu zaštitu nego van institucija. Zato smo i u vladi, zato smo i u opštinama. Imali smo srpske institucije i imali smo sigurnost na severu Kosova i Metohije. Sad nemamo srpske institucije i imamo kadre SNS-a koji primaju platu od Prištine ili od nas, nebitno, ali su deo prištinskih, odnosno šiptarskih institucija, a Srbi na severu nemaju nikakvu bezbednost. Ali svi ovi ljudi koji su sada u mojoj stranci i koji su predsednici opština, svi ti ljudi su imali sličnu vašu priču pre 10-ak godina, onda su se katarzično promenili i sada slede politiku Aleksandra Vučića i govore ovako razumno. Dobro, mnogi ljudi su podkupljeni. I nacionalno odgovorno. Mnogi ljudi su podkupljeni. Mnogi, mislim, prodali su se mnogi SNS-u, ne znam šta vas. Ne i neko ko je možda bio ispravan pre 10 godina, ali sad je neispravan, pokvare se. Ili je tad bio neispravan, pa se sada osvestio i želi nešto da postigne za svoj narod. Siguran sam. Evo, postigli su, toliko su postigli da od njihovih rezultata na Kosovu toliko narod dobro živi, možda bude uhapšen kad god mora skida tablice ili da prelepljuje nalepnice kada ulazi, struja, sadim šipteri, naplaćuju struju, isključujem struju, kad nema na u Južnoj Mitrovici, onda isključuju severno, da bi popunili sisteme, toliko im je učinio. Vašingtonski sporazum, šta fali?
Pa ne znam kako da objasnim. Imamo sporazum sa jednom velikom silom. Sporazum u kojem se sporazumimo da Izrael prizna Kosovo, šta Srbija ima od toga, i da se pridružujemo da ćemo uticati na zemlje koje ne poštuju gej prava, da će Srbija sad, ne znam, da natera Iran i Rusiju ili ne znam šta je Srbija dobila u tom sporazumu. Koji su efekti, što nismo dobili ništa, samo smo se saglasili da Izrael prizna Kosovo. Pa da je Trump pobedio možda. Znači, naš retardirani predsednik je učestvovao u Trumpovoj kampanji koju je izgubio, mada i prethodno učestvovao u Hillary kampanji koju je izgubila, i dobio hemijsku i kao retardirani čovjek se hvalio kako smo dobili, ismejali su nas svi u regionu, ti njegovi veliki prijatelji su ga ismevali u svojim medijima. Čovjek dobio je ključe od Bele kuće. Ko je dobio ključ od Bele kuće? Ajde, dobio Milanović, ključ od Bele kuće, Bakir svaki turista, pošto oni imaju organizovane ture, odu i dobiju kao mogu da kupili suvenir, a nekima i daju. Pa kako ne? I Macron sa njim u svojim privatnim prostorijama provede 20 minuta, pa se onda predsednik koji momci i devojke nerviraju šta se dešavalo za tih 20 minuta. Mislim, malo sam sad ironičan, ali to su takve gluposti. Ne znam, neka stvarno mi je sramota kako se predsednik ponaša u tim spoljnim susretima. I jedan od primera je taj boravak u Beloj kući na stranu Vašingtonski sporazum koji je besmislen i koji je na štetu Srbije. I rezultat toga je i elektrosistem koji je otišao šiptarima i gazivode koje su im predali. To je kao predali smo Amerikancima, onda će Amerikanci da predaju šiptarima. Ali povrh svega to blamiranje sa dobio sam ključevi hemijsko od Trumpa. Dobro. Od priznavanja. 19 zemalja više ne priznaju nezavisno Kosovo, to smo postigli. Ko je to postigao pre nas? To je krenulo za vreme DSS-a, još da se radi, jeste to urađeno, nije problem. I između ostalog smo potpisali da više to nećemo da radimo. Godinu dana moratorijum prestalo. Pa dobro, ali šiptari njihov deo moratorijuma ne puštaju, tražili su prijem, evo sad u Savet Evrope, ako ne grešim. Nećemo ni mi. Tražili su UNESCO u jednom momentu. Znači, šiptari ništa, evo, ja bih volao, oni sad kažu, ima neki, ne kažu. Pošto šiptari tražili prijem u Savet Evrope, kršeći taj dogovor, evo, Vučić ne kaže koje su to zemlje umeđu vremena još povukle priznanje. Prošle godine dana. Dobro. Tako smo se sporazumeli da godinu dana ali su šiptari sve vreme za ti godinu dana kršili. To i tražili prijem i u Interpol, ako ne varam se. Sad možda meša nešto je možda bilo pre, ali sigurno su za dve, tri institucije, čini mi se UNESCO tražili. UNESCO su tražili i dobili su po nosu. Zato što je Aleksandar Vučić sposoban. Ne samo zato, nego zato što smo tamo poslali dve najbolje policajke u zemlji. To su Dijana Hrkalović i Branislav Milanović. Evo sad ima i dobrog advokata. Naravno. Naravno, šta imate protiv mog kolega Vladimira Đukanovića, najboljeg narodnog poslanika u poslaničkoj grupi SNS-a, to morate da priznate. Najzanimljiviji, svakako. Najzanimljiviji, najelokventniji. Mada i Marijan Rističević je jako zanimljiv. Dobro, on je više seoski. To su dve najveće, kako da kažem, nade SNS-u u parlamentu dok je bila opozicija, a verujem da će zablistati sad i u novom sazivu. Pošto su malo pali u zapećak u ovom prethodnom sazivu, jer nije bilo opozicije. Jeste li nekad videli obeležavanje 24. marta gde poručujemo da je na nas izvršena agresija, da se sećamo tih dana i herojske borbe naših vojnika, a pre Aleksandra Vučića toga nije bilo. Jeste. Vidio sam i onda je Šreder posle bio na snimačkoj sednici ili skupštini SNS-a jedne godine. Na našoj skupštini je bio. Jeste. A dobro. Vidio sam i tada, ali ja kažem, ja podržavam sve to, nije sporno, ali kažem, bojim se da se iza toga krije, samo da se on skriva iza toga, da se ne vidi ova njegova prava strana, to je jednog prozapadnog slugijanskog političara. Jeste li videli obeležavanje Oluje i uz Patrijarha, uz predsednike Republike Srpske, uz predsednike proganih Srba iz Krajine i tako dalje? Vidio sam, kažem, sve to, mislim da Vučić to, nemam ništa protiv toga što radi, ali mislim da on to koristi da sakrije svoje pravo lice i da obmane onaj deo birača koji nisu toliko retardirani i koji nije uspio da kupi i da proba da ih obmane. Čekate da Vučić prizna Kosovo, on to nikad neće uraditi, jer evo posle 10 godina nije ni blizu priznavanja Kosova i Metohije. Pa dobro, ostalo je još duga si, ostalo je duga si zdravstvo i prosvetu i kao da je priznao. Znate koliko novca država ulaže na Kosovo i Metohiji kao nikada do sada? Znate koliko novca država ulaže u Informer ili Pink ili Happy? Pa bolje da ulaže na Kosovo nego da ulaže za ove retarde koji truju mozak narodu. To su privatna preduzeća. I koliko ulaže u taj hor idiota, koji od 6 ujutru kreće se pojavlja na tim televizijama da objašnja kako je Vučić najpametniji, najsposobniji i najlepši. Kako Vučić pravi šećer i kvasac i sve živo. Više, verujte mi, na njih ode novca nego što ode na Kosovo i Metohiju za godinu dana. Dobro, opet ću vas vratiti na to da nijedna partija nema ni blizu onoliko podršku koliko moje SNS. Već sam odgovorio, naravno, nijedna partija nema toliko mehanizama kao što ima SNS da obmanjuje ljude. I da kupuje ljudi da obmanjuje. I naravno, ne možemo zanemarimo da ima jedan broj ljigavih, odvratnih ljudi koji su prosto menjaju partije po potrebi da bi
Teško je kopati, teško je raditi nešto, ali ima ljudi koji lepo pričaju, učlane su u političku stranku i onda, na primjer, sede u tentu u Obrenovcu i udaraju komentare na Blicu kako je Vučić super političan. I za to dobiju, pa botovi. Mm-hmm. Puna su ih javna preduzeća i ima gomila ljudi koja zbog toga glasa za SNS. Ne treba ni to zanemariti. Mm-hmm. Jer, kažem, teško je raditi. Pogotovo više poslova da bi se prižilo servira, toliko nam je jaka ekonomsko stanje da s jednim poslom teško. Ipak desničarske organizacije nisu toliko pod tolikom stegom kao pod Tadićem, ulaže se u nacionalnu kulturu, snimaju se filmovi Dara iz Jasenovca, Kralj Petar. Toga nije bilo pre. Nije sporno, kažem, nije sporno. A vama ništa dobro nije sporno, a ovo vam smeta. Vidite šta vam je Vučić sve dao. Ali ta, sve to, taj folklor koji prati izdaju. To je znači folklor kojim se maskira izdaje. Naravno, a gde izdaja kad nije priznao Kosovo? Ali sve na Kosovu dao Šiptar. Skoro sve. Dobro, ali ako se popuštati mora, ako je politika detanta sa Zapadom iznuđena, onda barem se ostatak Srbije može nacionalizovati. Ako je Vučić toliko uplašena sekapersa pretnjama Zapada, treba da podnese ostavku i kaže ljudi, ja sam toliko uplašen da ja ne mogu da vodim održaj. Ko umesto? Čime nam preti? Ali čime nam to preti? Sankcijama. Možda. Nama neko preti sankcijama. Pa mogu samo, jer vi znate koliko je izvoz u Evropi, kolike su fabrike otvorene od strane Zapada, da naša privreda pupčanom vrpcom je vezana za Evropsku uniju. Zato što je tako bila politika IDS-a i SNS-a da forsiraju zapadne firme, ali ne preti nam niko sankcijama. To je sad da se smemo. Ne kažem da nemaju taj mehanizam da mogu da govore, ali nam niko ne preti. Ali možda njemu neko preti neće. Pa zato što je dovoljno... Možda neko njemu preti Jovanjicom. Mm-hmm. Možda. Ili Oliverom Ivanovićem, ili ne znam ovim, kako se zvao, potpredsjednikom SNS-a što su ga našli u red. Cvijan. Vladimir, možda to su njemu sve nagađanja, nemate pa to, dokaze. Možda, pa i ovo su nagađanja, možda nam niko ne preti sankcija, možda on to radi jer voli. Mm-hmm. Ne sviđa vam se promena elite u Srbiji da više ovi drugosrbijanci ne dominiraju na nacionalnim frekvencijama, već se forsiraju neke nacionalne teme, nacionalne emisije, nacionalni filmovi, nacionalni narativ? Meni se to dopada, ali kažem, to je u ovoj situaciji lebo igara. Znači, rezultat vlasti i ono što gledamo, što oni to rade, dižu spomenike, prikazuju filmove, služi da zakamuflira njihove prave rezultate koji su katastrofa Srbije. Mm-hmm. Znači, udaljavanje Kosova od Srbije, lošu ekonomsku situaciju, zaduživanje. Znači, to sve postoji da ljudi ne bi mislili o tome. I onda, naravno, kad uđe se neki, kažete, spoljni dug je 30 milijardi, on će reći da, ali napravili smo spomenik, završava se hram Svetog Save, bio Putin, stajali su, Putin je rekao spasiba braća, pošto ga zamolio patrijarh. Mm-hmm. To je velika stvar, da naterali su rudare i evo, to je zanimljivo, ja znam, iz rudnika su dovodili rudare, recimo, tog dana i svi rudari su dobili neke dodatne dnevnice da dođu da šetuju po Beogradu da prave gužu kad je bio Putin. Mm-hmm. Mislim, to je lepo, ja volim Putin isto, mada nisam od čega da očekam, jer bilo bi besmisleno, sad ću to im na ulici, niću da ga vidim, niti slično, ali eto, država je lepo organizovala i platila iz budžeta da bi se Vučić pokazao veliki rusofil. Dobro. Šetali su, znate da su šetali iz javnih preduzeća, pa na primjer Poštanska štedionica, svi zaposleni su imali obavezu da od Poštanske štedionice prošetaju do ušća pešice, preko Brankovog mosta bilo je hladno vreme jako, i da se vrate nazad u Hrama Svetog Save da bi grad izgledao puni. I naravno ljudi kad vide kaže, evo vidi kako je Vučić dočekao Putin. U trećem delu ću saznati ko plaća ovog mladog gospodina da tako mrzi našeg predsjednika. Ne, Vučić me plaća jer kaže ne bi bilo zanimljivo da ga svi hvala. Da, ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Treći deo emisije Bez ustručavanja sa Igorom Marinkovićem. Krećem sledećim pitanjem. Patriotska strana političke scene u Srbiji je za mene makar jako čudna. Postoje ljudi koji će bilo šta, koji će na bilo koji Vučićev gest naći nešto negativno, to će osuditi. Dok sa druge strane postoji ona strana da bilo šta Vučić uradi, oni će to opravdati. A svi gotovo, svi imaju iste pozicije u odnosu na Evropsku uniju, iste pozicije u odnosu na Kosovo, istu poziciju u odnosu na Rusiju. Primećujete li to? Dobro, ali nemaju iste pozicije u odnosu na Vučića? Nemaju. Pa nemaju iste pozicije. I kako je to Neki moguće? Su na budžetu, neku nisu na budžetu. U tome razlika. Samo su pare? Pa da. U pitanju? Apsolutno mislim da je tako. Ali, kažem, više razumem ove koji kritikuju Vučića, jer mislim da je vlast toliko loša da je pogrešno pohvaliti i reći Vučić je super zato što, eto, vi ste sad naveli
snimio je film Dar iz Jasenu, jesu super snimljeni film, čak smo saznali da je lično on inicirao u što sumnjam, ali tako je na kraju ispalo. Verujem da će taj koji je to izjavio ti dobiti par iz budžeta da snimi još neki film, možda ne o Jasenovcu, možda neki popularni igrani, šta god, ali sve što se uradi u Srbiji, uradio je Vučić. Ne treba to kritiku, kažem, spomenik mi se meni, Stefanu Nemanji, baš mi se sviđa spomenik, ali ja ne mogu da kažem da ne vidim ono što je iza spomenika. A to je izdaja, uništavanje države, korupcija. Mm-hmm. Tako da su mi bliži oni koji ga kritikuju, mada ne znam, valjda ga kritikuju iskreno, to nek procenju njihovi glasači, ja ne glasam. Da, ima jedna budala na Twitteru, predstavlja se kao AC 10 Srba, mislim da to je Aleksandar Dikić tamo, neki žuti bandit. Nemam Twitter. Koji je rekao, neću podržati Vučića čak i ako donese zakon o istopolnim zajednicama, iako sam bio na gej paradi, iako podržavam taj zakon, ne želim da podržavam diktatora čak i kad radi neke prividno dobre poteze. Vi ste sad na ovom drugom polu tog žutog bandita, da čak i kada Vučić napravi spomen Stefanu Nemanji, vi ne možete da pohvalite, nego gledate nešto iza. Pa kao što ste vi bili na gej paradi, ja sam bio da vidim spomenik Stefanu Nemanji. Mm-hmm. Ali ne mogu zbog toga da hvalim Vučića. Mogu da pohvalim Vajera, odnosno umetnika koji ga napravio, meni se dopada spomenik. Ne bi ga pravio bez Vučića. Pa možda bi ga napravio neko drugi, ali kažem, taj spomenik je napravljen da se sakrije nešto drugo. Kao što je i Brnabićka stavljena seksualno devijantna osoba da bude premijer, da bi smanjio... Da bi se dodvorio isto tom zapadu Evropskoj uniji, stavljena kao neka ikebana i tako se ponaša, otprilike saksija fikusa je, može više da ispriča nego ona. O njoj ću posebno, ali samo me interesuje ova nacionalna strana. Mada mi, eto, žao mi što ste bili na toj gej paradi, ja bih volao da se nikad više ne održi u Srbiji, a evo čujemo da će biti neki veliki happening. Ne veliki, nego najveći u Evropi. Da, majmunski boginje će, posle toga ćemo da imamo ekspanziju. To ćemo videti. Ali ako ništa može dobro izgleda, nada se da će se predsjednik zaraziti majmunskim boginjama. Nikome ne želimo. Bezopasno su, koliko vidim da to se leči lako, ali čisto, kako da kažem, ko od mača. Ništa, ja sam više zabrinut za neki drugi. Zaustavit ću se, derbi je posebna priča, zaustavit ću se, ali interesuje me ti nacionalni junaci, dakle, ta elita nacionalna koja se pojavljuje na Happy-u, Pinku i elita, mislim, elita na Happy-u, Pinku. Da. Elita Happy, nacionalna elita Happy Pinka bi možda bio pravilni izraz od nacionalne elite koja se pojavljuje. Objasnite. Pa oni su ih prvo tamo ne može niko se pojaviti ko kritikuje Vučića. Mm-hmm. Tako da i ne može po meni niko ni normalno da se pojavi nešto da priča, a da deluje kao kritika. Ja znam, ima neki gosti u koji govore, stručnjaci su za određene teme, govornici ispred emisija da ne treba da pomenu, da ne kažu ovih uživo, ili više ih neće zvati. Tako da ne znam po čemu su elite ljudi. Tako, imate briefing pre emisije, naravno, da možete samo usko stručno da govorite iz svoje oblasti, a da ne smete da govorite... Nemoj. Pa smo gledali, anketu radi na televiziji, neko vikne nešto protiv Vučića, na Happy-u smo konkretno videli, reporter na licu mesta prekine prilog. Mislim, kome nije jasno. Imali smo situaciju s ovim, neki gost je napravio problem na Pinku, sad i nešćen se, mislim, neki bivši policajac. Isto je bila drama i tako. To naravno tamo dolazi Slavko ljudi koji pričaju... Slavko Nikić, da, zaboravio sam, izvinjam se. Tamo dolaze ljudi koji su politički podobni ili koji su saglasili da neću pričati ništa što je politički nepodobno. Dobro. Mislim, kao što ja neću dovesti na Helmcast neko ko će da promoviše gej paradu, mislim. Ili bar neće moći tako lako te promoći. Dobro, ali ipak su to neki ljudi koji zaslužuju neko uvažavanje, dakle, od te strane ili Srbije. Ili su zasluživali. Kako neko dolazi do tog prespojavanja u mozgu tih ljudi? Pa ne znam, ali meni neko ko je kritikovao Vučića u nekom momentu, dobro, a onda sad je krenuo da ga hvali, to vrlo uspešno, a umeđu vremenu i našo posao u nekoj instituciji, nekom institutu, nekom javnom preduzeću. Meni nije čovjek za poštovanje, svaka mu čast za ranija dela, ali mislim, kako da kažem. Svako ko se pojavi na Pinku i na Happy-u je kupio. Ne svako, ali je svakom rečeno šta sme da priča, šta ne sme. Ali imate jedan hor ljudi, to kreće recimo 6 ujutru, ti programi. Dobro. I evo, primetit ćete, pogledajte Pink Happy, ja stvarno ne budem i ustajem rano, gledam. Prvo se ovi gluplji ili nevešti, za medije prosto nekad ljudi imaju tremu, ja sam imao kad sam krenuo, sad malo sam se opustio jer vodim ja emisiju Istina na YouTube-u, ali ovi što imaju tremu što se vežba, oni krenu u 6 ujutru.
I onda kako napreduju svoje veštine, znači ako gledate to godinu dana, mogu da doguraju do 8, pola 9, tad je već dok ovi pametni su. To stvarno ima sistem i ako primetite, videći da će ti isti ljudi sutra biti na Pinku da. I pričati iste priče. Znači, to je jedna satnica, scenariju. Satnica je zapravo da. Broj bodova. Ako se pokažeš da si dobar, možeš da budeš i u 9. Znači, u 6 smatraju da si retard, jesi njihova, si retard i dolaziš u 6 jer znaju da te u 6 niko ne gleda. Pola 7, ne mogu sad, nisi sigurno, ali ti najraniji gosti. A onda kako odmačinje, onda dolaze već ovi nam mazani koji znaju aha. lepo da ispričaju priče. Sad gledaoci sami nek pogledaju prvi vide ko je ko. Ali kažem, imaju i oni teme, nekad rade o geopolitika, tu je nebitno da se priča o Vučiću, pa dođu neki analitičari, neki geopolitičari koji ljudi pričaju priče, ali znam, pošto oni dolaze i kod nas na YouTube, na Hellcast, da nam kažu da im se skrene pažnja, da prosto to nije tema, da je tema samo ovoga, se drže teme, da ne ulazi i slično. Mm-hmm. Ali mislim, nije to retkost. Isto mi je čovjek rekao da mu je na Sputniku rečeno da ne sme da priča protiv ovih koje vi podržavate na tim skupovima kada odete. Ja, devijantnih tako. Osoba, pošto je Brnabićka devijantna, i onda recimo Sputnik jedno vreme molio goste da ne pričaju protiv devijantnih osoba. Zašto? Pa zato što je Premijerka Srbije devijantna, oni su strani mediji koji tu kao gostujući u Srbiji, pa da ne naljute Premijerku. Mm-hmm. Što isto, mislim, bolesno na neki način. Mm-hmm. Dobro, ali kako, kako objašnjavate saglasnost između ljudi koji su iz semeništa druge Srbije došli na Pink i ljudi koji su iz Revolutnog centra nacionalne Srbije došli na Pink, da ostavljaju svoje ideološke razlike i da svoju tačku presjega nalaze u politici Aleksandra Vučića? Pa, to je kao firma jedna koja ima zaposlene koji su i ovakvi, ali svi rade na istom zadatku. I ovdje kod vas na televiziji sigurno ima ljudi različitih ideoloških profila. Evo, dok smo sedeli ovdje čekali da snimam misiju, pa sam razgovarao, vidim da ljudi različno razmišljaju, ali svi rade na KTV-u i svi rade da televizija bude gledanija. Tako i oni rade da Vučić prevari što više ljudi. Mm-hmm. I onda trude se, naravno, boreći se paralelno i za svoje mesto, da uspeju sa 6 ujutru da se pomere na 8, jer kapiram da će onda i apanaža da bude bolje. Kako se to finansira? Pa, od ovih puteva što gradimo, od ovih fabrika što zidamo, od ovih... evo, sad sam vidio da će 400 miliona biti uloženo u firme koje pate, imaju posljedice zbog rata u Rusiji i Ukrajini. Evo, baš bi volio da vidim ko su vlasnici tih firmi, u kojim su partijama i to, i onda deo novca se vrati partiji, već kako se ide projekti. Mediji su, oni su uspeli da naprave medije koji više nisu samo mediji za laganje ljudi, to su mediji za izvlačenje para, to su mašine za izvlačenje para. Naprimjer? Pa, naprimjer, recimo, uzmete, otvorite portal i uzmete kartice direktora javnih preduzeća i onda na Facebooku sponzorišete te članke da se vide i onda ljudi trošeći kao da je marketing tog preduzeća, znači taj novac. I onda uspete da uđete u prvi 10 sajtova. I onda ove marketing agencije koje su takođe vaše imaju opravdanje da novac od Telekoma, novac od EPS-a koji ide u marketing, novac od nekih ministarstva daju vama jer ste vi u prvi 10. A uspeli ste u prvi 10 tako što su pare javnih preduzeća umesto na kampanju tih preduzeća potrošene na kampanju, na promociju vaših članaka na Facebook stranici i onda vam oni još uplate para. A vi imate 30 novinara od kojih niko nije zaposlen u vašoj firmi, nego su zaposleni u pijacama Beograd, u opštinama po Beogradu ili u okolini Beograda, Pančevo, slično. Znači, nemate nikakav trošak za zaposleni, imate ogroman priliv, nemate trošak za marketing ili finansiranje javnih preduzeća i svi se kod vas reklamiraju i Telekom, i EPS, i Coca-Cola, pošto te marketing agencije radi ove strane firme, prosto imaju dokaz, ima onaj Gemius analitika, vi ste na Gemiusu prvi 10 i to je to. Mm-hmm. I vi onda ne koristite samo medije za obmanjivanje ljudi, nego ga koristite iz izvlačenje para iz državnog budžeta, iz javnih preduzeća i na sličan način. Znači, to je neki obrazac kako se može unovčiti politička podobnost. Pa između ostalog i onda vas stave, ja verujem da ovi ljudi koji hvale Vučića od ranog jutra, neki ga i nisu hvalili do skoro, pa su počeli da ga hvale, umeđu vremenu se zapostali, su sad pitanje svako pregovara za svoju cenu. Neko se prodao bolje, neko lošije. Kako kaže, imaju SNS-u i čistačica koja radi za 36.000, ali prihvatila, nije mogla nađu posao i uzela za minimalac i na štandu skuplja potpise, deli kačkete, ne znam šta. Mislimo, kako ko uspe da se proda. Vi ste jedne emisije rekli, neko se proda i za cev, kanalizacijonu cev. Ja znam, znači, porodicu koja se učinula SNS da bi u ulici uradili kanalizaciju i stoje na štandovima, skupljaju potpise kad su izbori, iako je prošlo već, znači već godinama, možda imaju i drugi potrebe, ja verujem da imaju i drugi komunalnih problema, ali stvarno su imali problem, nisu imali kanalizaciju. Septičku jamu jednom kad ispraznite, posle morate na ostavu da je praznite, puni se kojima tu situaciju zna i prosto su ljudi smatrali da bi im se to rešilo, rekli su im treba se učlanite da radite to i to i oni rade. Mm-hmm. Zaposleni su svi, znači niko nije bio ekonomski ugrožen da nimao šta da je.
Ne, ovo me zaista mislim, interesantno. Sigurno i vi znate slučajeve, ali ajde, ja sam tu da odgovaram na pitanje. Da, da, ali mi je interesantno, ovo nisam znao da je tako, ne mogu reći lako, ali da je tako prohodno doći do veće količine novca da se otvori, na primjer, neki portal ili neke elektronske novine i da se krene sa podobnom uređivačkom politikom i da su na vrata javnih preduzeća i marketičkih agencija otvorene. Treba da ispunite određenu statistiku, a statistika može da se kupi i kad ispunite statistiku? Statistiku znači? Da ste u prvih 10 u zemlji. Prvih 10 televizija, prvih 10 po poslati, po čitanost. Aha. Prvih 10 sajtova, prvih 10 televizije ili prvih 10 novina. I onda u skladu sa... Možete da navedete neki primer. Meni odmah pada, kako se zove, Srbija 24 sata ili Danas Srbija ili tako nešto, neki portali. Ima raznih medija, evo ne bi, jer znam ljude koji rade tamo, ne bi bilo korektno da pričamo o tome, ali kad dođe vreme za istrage, mislim, to je nešto što traje, neće da zastari. Vrlo rado ću pričati. Mislim, besmisleno je sad pričati bilo šta. Evo, navio sam primjer osnivanja Vojvođanske partije. A evo, ako neko ima bilo kakav utjecaj, ako gleda ovo neko iz pravosuđa, nek proveri šta se dešava s tim predmetom. Sve je dokazano, znači, sprovedene su istražne radnje, veštačeni potpisi ljudi, utvrđeno je da su falsifikati, obavljeni su razgovori sa ljudima koji su overili te potpise. Nek se utvrdi ko stoji iza toga. Pa ću, evo, istog trenutka kad se za to dobijemo rešenje, izneću i koji mediji su u pitanju. Nije jedan medij, ako mislite. Srbija danas, ja mislim se tako zove portal, upao mi u oko. Nebitno, stalno mi se nudi kao sponzorisani mediji. Ima raznih, imate razne medije, sad nije jedini. Kažem, većina naprednjačkih medija su stvari pumpe izvlačenje para. Evo, imate pravo dostupnost informacije, pošaljite ovim štamparim novinama da vas obaveste koliko imaju zaposlenih, onda nađite bar jednog i pitajte koliko stvarno ima zaposlenih u ovoj, kako se zove, u redakciji. Jeste Srbija. A mene ne bi čudilo da oni imaju i vozače koji su zaposleni u ono, privatnog vozača ili čistačicu ili babysitterku, a koja prima platu, recimo, u opštini Novi Beograd ili u opštini Palilula ili Voždovac ili možda ovde svog vozača radi. Svoju... Da, privatno. Ili da im radi u firmi, a prima platu tamo. Nisam znao da imamo i buržoaziju u okviru moje stranke. Ovo kad sam rekao, znači znam i slučajeve regionalnih medija koji na isti način zapošljavaju radnike u regionalnim institucijama ili opštinskim institucijama, a rade u privatnim medijskim firmama na Prnjaku. Ako bi vam došao neko iz Kenije i upitao kakva je situacija kada je kriminal u pitanju u Srbiji, vi biste mu rekli šta? Dobro, neuporedivo je, evo moram da kažem da u odnosu na Keniju ipak je kod nas situacija bolja. Mislim, igrom slučaja veze sam. Ali on se interesuje, pa čisto ako može da sazna kakvi su poslovni partneri u kriminogenom miljeu Srbije, vi mu kažete šta? Pa ne imamo državni kriminal i korupciju, mislim, to mogu da kažem o nekom dubljem kriminalu, ne znam, eto, stvarno. Niti se krećemo u tim krugovima. Iskreno, hronika me slabo interesuje, čitam ove vesti povremeno kad nešto iskoče, ali prosto tim stvarima se ne bavim, ne bi znao nešto puno da mu kažem o tome. Državni kriminal. Delujem da ipak nismo nebezbedna zemlja u tom smislu, osim ako se ne zameriš nekom pogrešnom previše, pritom ne mislim zameriš ovako kroz izjavu ili nešto. Mislim da su opasni ovi lokalni moćnici, odnosno su sujetniji, kako kažem, predsjednik je navikao da ga vređuju i napadaju, pa neće možda zbog toga nikog da fata. Ali mislim da su veći rizik ovi neki lokalne kabadahije koje sprovode između ostalog i ovde po Banatu. Kad se kaže državni kriminal, na što se misli? Kažem, korupcija, konstantna korupcija u svemu. I verujem da postoje i narkoklanovi koji pod odobrenje drže ostalog. Videli smo ovaj slučaj sa Belivukom koji to rade. Videli smo da vlast juri jednu kriminalnu grupu, ne juri drugu, pričalo s tome, ali kažem, prosto nisam, gledao sam i vaše emisije, neke stvari saznao iz toga, neki iz gostiju koji su meni gostovali, prosto nije, ali kažu da, kako kažu, nema države koja ne trguje drogom, tako da, bar tako nas ubeđuju. To je odgovor kad na kraju se dokaže veza da prosto nema države koja to radi. Vidimo, evo imamo slučaj Kulovije, brani ga advokat Vlada Đukanović, koji je lični prijatelj predsednika Vučića, imamo Dijanu Hrkalović koji opet isto brani on, koja je umešana, za koju je prethodno tvrdio da je učestvovala u sečenju glava i prikrivanju ubistava, ne mislim učestvovala, nego prikrivala izvršioce, imamo ovog iz opštine Palilula koji je ne znam koliko para, pa ga isto on brani, pa je čovjek izašao na nogicom, ne znam, meni to ono ipak govori nešto. Dobro, kada smo govorili o procentima... I to su medijske pitanje, koliko onih koji nisu pred medijima, a i stoji za njih velike krađe, ovi su prosto bili medijski atraktivni, pa sam njima pisao. Kad govorimo o procentima, rekli smo koliko da
po istraživanju 80% nije za ulazak u Evropsku uniju, 80% nije bez Kosova, nije za NATO pakt, 80% nije za uvođenje sankcije Rusiji. Dobro. Koji procenat bi u ovom istraživanju pristao da mu lezbijka bude premijerka? Pa isti ili još... Mislim, koji bi pristao? Koji ne bi pristao? Koji ne bi pristao isti ili još veći od ovoga. Mm-hmm. Zašto se onda dešava to što se dešava? Pa da je izašao da će ona da bude premijerka, mislim da bi SNS imao mnogo manji rezultat. Nije narod izabrao ni Vesića, ni Anu Brnabić ili slično. I dobro, imamo jednu marketinšku akciju koja se sprovodi za toga. Našli su je lepu devojku. Odnosno ženu, što god daje. I to je malo prihvatljive, znaš kako pa kažem. Pa valjda je sama našla, nisu joj našli. Pa nisam siguran da marketičke agencije nisu odradile svoj posao i onda, znaš, da je neka debela i brkata, kao što je verovatno, to bi ljudima bilo još gadnije. Ako su našli neku, pa dobro, kao, znaš... A to su stereotipi sada. Pa moguće da jesu, ali pa. To su stereotipi koji kod ljudi postoje onda kad vide ovo nije im toliko gadno. Znači, uopšte ta propaganda oko tih gej prava ili gej sloboda vidimo u filmovima, uvek se prave te oni su romantici. Retko ćete vidjeti film sa gejima gde je jedan ubio drugoga ili ga maltretira ili to. To su vrlo retki filmi, uglavnom su neke lepe priče. Oni su možda sporedna uloga, ali se vole, ljube se, brižni su jedni prema drugima. Ne znam, sad ima ovih serija s doktorima, pa su uvek neke sestra i doktorka, uvek je neka lepa priča. Nećete vidjeti ono što možete vidjeti, ovo sad što je bilo u Americi gde je, ne znam, gej učenik pobio 18 ili 19 ljudi. Mm-hmm. To nema u filmu. Dobro. Ne kažem da su, ne daj Bože, svi oni takvi, nego kažem, prosto se vodi neka propaganda oko te teme i mislim da je ta romantična priča naše premijerke deo te propagande unapred spremljene i osmišljene. Da manje... Dva mandata. Da smanje gađenje. Pa ona nije dobila ni jedan, Vučić je postavio. Pa dobro, ali narod posle prvog mandata je prihvatio tu politiku, video da to nije ništa strašno i dao je ponovo podršku. Podsećam vas da je ona visoki funkcioner Srpske napredne stranke, da je bila na listi, da se javno učlanila u Srpsku naprednu stranku, dakle nije iz nevladinog sektora, nije evo, možda će da bude, možda će da bude treći put sad premijer, ja ne znam, ali sve priče koje se puštaju preko naprednjih medija da Vučić odluče ko će da bude, pa i igri ovaj, i igri oni, tako je bilo pod svaki izbor. Ni pred jedne izbore nije rečeno, evo ona će posle izbora ostati premijer. Dobro, ali kažem, nikad ne zna ko će da biti, se ne vraćamo ponovo u svoj toj mašineriji medijsku koju imaju na raspolaganju, uspevaju neke stvari da zamagle. Vesića su, nisu uspeli baš toliko uspešno u Beogradu da sakriju, ali jesu. Nije ga bilo nigde u kampanji, to je prošlo preko njega, negde su ga pustili tamo vamo na levim sajtovima, prosto kako ovaj takozvani, nije crni marketing, kako se to zove, kad imaš problem pa ga rešavaš, sad zaboravio sam termin. Mm-hmm. Dobro, par pitanja, možda ćete se setiti, možda ne. Gde ste bili 17. februara 2008. godine? 17. februara 2008. ako se dobro sećam, bili su protesti u Beogradu, ta zapaljena američka ambasada. Da. Bio sam ispred američke ambasade, radio sam tada u presu. Mm-hmm. Kao novinar i bio sam na ulici, izveštavao sam, mada sam bio srećan kad sam vidio da gori američka ambasada, ne mogu da krijem, žao mi je, posle smo saznali da ovaj momak nastradao. I bio sam ispred džamije gde nisam bio srećan što se to desilo i bio sam među ljudima koji su pokušavali to da zaustave, ali prosto znamo šta se izdešavalo, ali bio sam na ulici, bio bi na ulici da nisam bio na novinarskom zadatku. Zašto? Zato što smo imali razloga da izađemo protestujemo, s tim da nisam izašao da bi se zapalilo nešto ili srušilo, da. Nego sam se nadao da vlast može da preuzme neku odlučnu reakciju u tom trenutku, tada je bio... Ima li nekih razloga za koliko deceniju i po da ponovo budete na ulici? Ne samo vi, nego ljudi koji su bili sa vama 2008. i zašto ih nema? Pa, ja iskreno da kažem, spreman sam da budem opet išao sad na ove skupove podrške Rusiji, a išao bi na skup protiv vlasti kad bi verovao da je, mi vidimo da sad ima poplava nekih skupova koje prave neke marginalne organizacije, realno marginalne, po podršci ne ulazim, da li su ljudi dobronamereni ili nisu, mada i tu ima raznih, moram da kažem, i slučajeva, mislim, jako zanimljivih ljudi koji sebi dodeljuju razne titule, ja tebi serdare, ti meni Vojvodo, ali kažem, kada bi, bio sam mnogo protesta, ja sam bio u 1389 naši, organizovali smo i proteste podrške Radovanu Karadžiću, Ratku Mladiću, već imam i mnogo godina da bi sad izlazio čisto onako da nešto, ali ovi datumi neki kad se obeležavaju, bitni, izađem na ulicu i bio sam na skupovima i kad bi bio neki protest za koji verujem da bi mogao da donese promenu na ulici, pa makar opet da nešto i se zadimi, možda bi bio.
Novac. Te su ljudi koji su bili oko vas februara 2008. Pa neki su u SNS-u. Je li? Da. Ali kažem, tad sam kao novinar bio sam na ulici. Šta ih je tamo odvelo? Urednik moj tadašnji tada bio veliki demokrata, a sada je veliki naprednjak. Odvele su ih većinu pare. Većinu pare ili neki interes, kažem, makar i najmanji, makar i najbedniji. Mm-hmm. Prosto... Od kanalizacijske cevi do miliona. Apsolutno, da. Eto, ko bi se borio za Kosovo? Ljudi koji bi se kupili za kanalizacijnu cev i za milionče? Ne, ja verujem da ima dovoljno ljudi koji nisu, kažem, broj glasača koji glasa je, kažem, oko 50%. Mm-hmm. Koji glasaju za SNS je, znači, pola od toga ili malo više od pola od toga. Mislim da ovi 50% koji ne glasaju su ljudi koji razmišljaju bar delom kao ja i koji su spremni da izađu ako osete da je trenutak i da one koji poziva vredi da izađu. Ja sad ne vidim niko ko vredi, koji bi mogao da me pozove, moram da kažem. Nisam ni ja taj koji mogu da pozove, pokušavao sam, kažem, kad sam bio od 2008. Mm-hmm. pa negde do 2012. 13. sam, možda i 15. nisam siguran, bio konstantno na ulici. Ja organizovao proteste, nisam bio ni uspešan, nisam ušao u parlament. Ali nisam se ni prodao nikome, sada neki drugi to organizuju, kada prepoznam nekoga, rado ću ga podržati. Ali podržavam kroz medije, ti ljudi gostuju kod nas, u Pravdi možda još više prostora dajem, tu smo malo još i slobodniji, prosto ovo je forma emisije, intervju jedan na jedan, koje radimo na Helmcastu ili eventualno dva gosta, ali na Pravdi imam više prostora, objavim oko tim, eto to što mogu da najavim, izvestim ili slično, znači pomognem na taj način. Gde ste bili u oktobru 2010. godine? Bio sam na ulici, jako sam ponosan i bio sam ponosan na sve ljude koji su tad bili na ulici i drago mi što se to desilo. Gde su ti ljudi sada? Pa, da se ne lažemo, najveća okosnica može da se loži kogod hoće desničarske organizacije, to su bili navijači, a sada su, nažalost, navijači, bar jedan deo njih, bar vodeći neki koji su bili, su takođe legli na rudu, kupljeni šta god, ili mi je omogućeno da nešto radi, a da smiruju tu pobunu na stadionu. Mislim, to je smešno od toga da ljudi smeju da skandiraju Vučiću pederu, mislim, koga briga. Ja sport ne pratim, to me ne interesuje, meni je to ono zamlaćivanje totalno, ali imam mnogi prijatelje koje vole. Neki su i prestali da idu jer nema više te slobode na stadionima. Ne znam sad kakva je situacija, da li se nešto promenilo, ali vođe navijača su definitivno postale deo sistema u jednom momentu. Da li sve, da li ne, stvarno ne znam. I kada su navijači, što se kaže, smireni, ja sam tada još bio aktivan po tim patriotskim organizacijama, nas je ipak bilo jako malo, to se brojilo stotinama ili hiljadu možda u nekom momentu, ali to je to. Znači, okosnica 2010. su bili navijači. Slutite gde ovo vodi. Tako ćemo nastaviti i u sledećem delu emisije, zato ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Završni deo emisije Bez ustručavanja, Igor Marinković, moj gost. Šta radite vi tamo na Helmcastu? Kakva je to forma? Šta je ideja? Po ovoj tipi jedan na jedan intervju i s tim da imamo dosta reportaže. Imamo sad kolege Zarković i Medenica su u Donbasu. Zarković već bio jednom. Povremeno radimo neke reportaže po manastirima. Uglavnom su tema informativne emisije politika, geopolitika, ali često radimo i kulturu, radimo razgovore sa veteranima, znači neka kultura sećanja mm-hmm. na događaje. Imamo čak jednu humorističku emisiju koja ide uživo, uslovno rečeno, informativno humoristička, ide uživo ponedeljkom u 8, tako da eto, imaju razne stvari za razne ljude. Kako je u duetu sa Vukom? Sa Vukom Rosadjićem je zanimljivo, onako, mislim, nikad ne znam šta će da kaže, tako da, mislim, stvarno uživamo u tim emisijama koje uživo radim s njim. Da, da. Onako, stvarno nam je uživanje i nama je taj ponedeljak, onako, filter neki nama, onako, to je kao zabava neka. Izabrali smo inače ponedeljak kao to je najgori dan svim ljudima, prvi radni dan posle vikenda, svi su smoreni. I ponedeljkom i nema ništa na televiziji, tako da smo rešili da to ide ponedeljkom i bila je dobra odluka. Vidimo po komentarima ljudima kao da im je to neka razono da ponedeljkom. Da, da, da. Lakše priguraju nedelju. To radite pro bono, to nisu ovako emisije koje su baš ono pečat vaše kanala, radili smo, ali... Da, ne. Imamo honorar mi za to, ali zahvaljujući gledocima. Znači, pozvali smo ljude da doniraju novac i oni donirali. Što se tiče konkretno te emisije, ona se ne monetizuje. Mm-hmm. Na njoj nema reklama od YouTube ili slično. Sve ove reportaže iz Ukrajine koje kolega Zarković radi su takođe se rade bez monetizacije, imajući u vidu da su naši gledalci skupili novac da naša ekipa ode u Donbas i prvi put kad je Zarković otišao i onda te emisije prosto ne stavljamo im reklame, nema razloga, imajući u vidu da su već oni pomogli da se obave.
Dobro, kako vam ide? Da li ste zadovoljni reakcijom gledalaca? Pa jes, mislim, kanal ima rast u smislu i pratilaca i u smislu pregleda. Trudimo se da držimo neki nivo koliko je moguće. Imamo neki goste koje zovemo, neki koje ne zovemo. Po reakcijama gledalaca mislim da idemo u pravom smeru. Naravno, ima tu još ideja, želimo da dovodimo nove ljude. Mi imamo autore, sve su autorske emisije. Mislim da više, ne znam, 7 ili 8 nas u ovom trenutku radi, neko snima redovnije, neko kraće, planiramo da ubacimo još neke sadržaje i malo da povećamo, znači, udeo reportaža u programu i sličnih stvari, znači, sada su 90% su ovako emisije jedan na jedan. Jeste svi slično mišljenici? Pa, svi smo, daj da kažemo, rodoljubi. Desni, iste smo ideologi, recimo oko Gepa rade, mislim da imamo svi isti stav. Čak i Vuk Rosandić, ako bi se neki iznenadi. Pošto se šalim često na njegov račun, pošto on stara beogradska porodica iz kruga dvojke, ali ipak je odskočio od stereotipa. A što se tiče Rusije i što se tiče Ukrajine, ste slično mišljenici? Mislim da smo svi isto mišljenici. Nećete poslati neku reportažnu ekipu na ukrajinsku stranu? Pa, mislim da nećemo, a i ja sam na listi, pošto sam bio svoj vremen u Donbasu, bez da pitam Ukrajinu da odem u Donbas, jel, prešao sam iz Rusije, tako se nalazim na nekoj njihovoj listi koji su prekršili zakon, kao ušao sam nelegalno, kolega Zarković takođe, tako da sumnjam da bi nam se obradovali, mislim, obradovali bi nam se Ukrajinu. Žrtvite Vuka. Možda Vuka Rosandić, ali sumnjam da bi bilo bezbedno, imajući u vidu i reputaciju Helmcasta i programe koje smo radili, mi nemamo zabludu oko toga, podržavamo Rusiju. Verujemo da je specijalna operacija opravdana. Kažem, i bio sam tamo svoje vremeno 2016. Sad, ne znači, bili su moji prijatelji kao dobrovoljci. Poznajem tamo dosta ljudi, mislim da je intervencija Rusije opravdana. Mislim da je to i mišljenje ostalih na Helmcastu, neću pogrešiti ako to kažem, neće se niko od njih naljutiti. Tako da, eto, ne foliramo se. Jeste li na radaru SNS-a, kad ste ono rekli prvih 10 sajtova, ja mislim da je Helmcast, pored, ne znam, Balkan Info, pored još nekih portala, zapaženi YouTube kanal sa nekim uticajem koji bi mogao da postane nekontrolisan od strane bezbednosnih službi. Pa nismo imali takvih problema i mislim to je dobro. Mislim da nismo toliko, iako smo veliki, nismo toliko veliki. Da bi, jel, neko ko ima toliko mašineriju, nije da im smetamo. Ne dovodimo ljude koji pričaju da je Vučić ubio 50 ljudi lično, jeo im creva, pravio ćevape od njih. Prosto ne radimo takve stvari, ali dovodimo ljude koji kritikuju vlast. Mislim da im u tom smislu ne ugrožavamo nešto sad da isparanojišu pa da moraju da reaguju, da nešto preterujemo. A mislim da prosto naš udeo protiv njihove mašinerije još uvijek nije dovoljno velik, ali kažem, rastemo iz dana u dan. I mislim da postoji druga stvar, a to je procena njihova da li bi bilo kakav pritisak ili mito ili bilo šta uticao na ljude. Mislim da su sigurni da na Helmcastu to ne bi prošlo. Tokom izbora, kako ste se... Ja moram da kažem, i dok sam bio, samo izvini što te prekinem, dok sam bio u desničarskim organizacijama ili slično, imao sam neku zapaženu ulogu tada u 1389 u Naši, ali i razni naši iz organizacije su, ne kažem da su popustili, a su izvali, nudili nešto i to, meni to nikad recimo nije. I to smatram da je dobra njihova procena da ne bi urodila ploda. Dobro, kako ste, evo, hteo sam da pitam u vezi izbora, ali sećam se da su se naši spojili sa Mišom Vacićem, jeste, tako, u jednom momentu. I razišli se kasnije vezano oko njegovog stava prema SNS-u. Mislim, tada nismo bili ni politička partija, nismo izlazili na izbore, ali smo mi, mislim, ja lično i drugi ljudi koji su nakon toga... Ja sam bio 1389 originalno, kada se dva pokreta spojila, a onda sam nakon tog razdvajanja, imajući vidio da sam imao kritički stav protiv SNS-a od početka, prešao u Naši. Kažem, izašao, mislim, i dalje sam, naravno, u prijateljskim odnosima, medijskim pomognem koliko mogu, ali ja sam to doživljavao kao neki omladinski pokret. Ne osjećam se više ni toliko mlad, ni toliko voljan za tu neku vrstu aktivizma. Ipak smo mi dosta radili, ali hvala Bogu ima drugih mladih ljudi. Dobro, jeste osetili udbine prste tokom funkcionisanja 1389 ili ne? Ja sam bio u zatvoru jedno 15 dana, organizovali smo protest podrške Ratku Mladiću, ali sam bio, zabranjen nam je protest. Ja sam sve preduzeo što je policija tražila od mene, ali sam konkretno, čovjek se zove Željko Parešović, bio je načelnik Starog grada, lažno je svedočio protiv mene da sam ja nastavio protest kad mi on zabranio, jer je, pretpostavljam, Demokratskoj stranci u tom momentu trebalo da objavi da je neko uhapšen zato što je podržavao Ratka Mladića. Prvo sam 15 dana u Padinjaku, a koliko je to bilo bolesno i bizarno, za to delo je zaprećeno ono ili novčana kazna ili kazna zatvora ako ne možeš da platiš.
A meni je sudija koji zove Goran Milošić, inače sudija iz Gnjilana, koji je svoje vremeno sudio Vojislavu Šešelju, a kasnije svim opozicijnim liderima, sasvim slučajno uvek bio dežuran kad su nas hapsili. Taj je posle Mladen Obradović u zatvor, pa i Mišo Vacić je jednom i slično. Ovaj, i koji je dono, mislim da je u penziji, već mi je tad delovo matoro, onako da je za pe, možda su ga i držali da još odredi šta treba, da ono je presudu u kojoj nije postala opcija da ja platim novčanu kaznu, tako da sam probao 15 dana u Padinjaku, ali moram reći, zanimljivo iskustvo, moje najlepše letovanje, tad su migrante dovodili, još nije krenula migrantska kriza 2010. je bila u pitanju, migrantska kriza još nije krenula, pa su ove migrante koji uhapse, tako da se družio sa Afganistancima, Kurdima, Alžircima, Palestincima, onako jedno zanimljivo iskustvo. Ali nisam im zaboravio, ako jednog dana se promeni nešto ovde, ovaj, a oni još budu na broju, ovaj, ipak to mora da se kazni, jer to je bio stres za moju porodicu. Za mene nije, meni je tamo bilo zabavno, ali to je stvarno jedna, mislim, kako kažem, smaradovski postupak, ovaj, da neko lažno svedoči, tvrdi da si nešto uradio, onda i neko da donese presudu, ja to ne zaboravim. Samo su vam učinili usluge, znate li šta zatvor zapravo znači, koja je to referenca u srpskoj, na srpskoj političkoj sceni, svako ko je bio u zatvoru daleko je dogurao. Pa ne znam. Od Josipa Broza, do... Jel Vučić bio, ne znam, on? Pa Vučić nije, ali Toma... A najdalje dogura. Ali Toma jeste, Vučić će možda biti na kraju svoje... On će svakako biti. Ali vi ste na početku bili, pa može postanete predsednik Srbije. Moram i to, ajto, sad kad poredite, recimo Vučić je ispao pametniji od Borisa Tadića, u smislu da jako ima desničare koji se bune protiv njega, ne primenjuje represiju, dok Demokratska stranka stvarno nije imala mere i služila se svima i svačim do podmetanja stvari. Ja opet kažem, sa Mišom Vacićem sam politički apsolutno protivnik sada, ne podržavam ga, mada i on malo je, vidim, u kampanji promenio je stavove, u smislu ne vidim tu, deluje mi da ne podržava više vlast ili bar ne na način u kojem je u jednom trenutku dok smo bili udruženje, ipak je on sad otišao u politiku, ali recimo njemu je podmetnut pištolj u jednom postupku, ja to znam, tad smo bili u istoj organizaciji, znamo i ko je podmetno i šta se to izdešavalo, suđenje celo njemu je bilo sramota, bilo je drugih ljudi koji su isto, znači lažno svedočanstvo, kratke su to bile kazne, niko od nas nije provao 10 godina u zatvoru, pa sada sam isfrustriran i straumiran time, ali su se služili, znači, lažima i manipulacijama, uvek su bile iste studije dežurne, ovaj, i jedno sam samo imao situaciju da je policajac rekao to što sam napisao u zapisniku je laž, komandir mi naredio to da napišem, zašto me naredio, rekao je to Igor Marinković, napiši da je on to uradio, iako je uradio neki drugi čovjek koji je bio s nama u organizaciji, njega su pustili, ja sam bio zanimljiviji i stvarno, evo, ne znam, zaboravio sam ime tog policajca, pozdravljam ga, rekao je to nije istina što sam ja napisao, tako su mi naredili, ali evo, dečko, sedi tu, ja ne mogu da lažem, stvarno on to nije uradio. Isto je bilo nešto kao podrške Ratku Mladiću i sudija ga je vratila da se vrati u policijsku stanicu, da napravi novi zapisnik i da donesu, u kom nisam bio, ja sam Bošta Gući. Dobro, ali eto, imao sam jednu kupu i mnogo policajac negativnih situacija sa njima. Dobro, kako se Helm Kast ponašao tokom izbora? Pa, zvali smo, mi nismo, odmah da kažem, možda se po tome razlikamo, nije mogao niko od nas da plati gostovanje, da ima promo termin ili slično, znači nismo uopšte se bavili političkim marketingom, pozivali smo neke od gostiju koji su iz ovih desničarskih partija i možda mislim da je bilo neko iz Dosta je bilo, koje ja ne smatram desničarskim, iako oni pokušavaju da se oboje, ali neki ljudi tako sada prepoznaju. Ovaj, ali nismo se mnogo bavili kampanjom, iskreno. Evo, možda je bio Boško Obradović, Nemanja Šarović, sad ne držite me za reč, neko iz Dosta je bilo. Nismo, prosto možda smo imali 3-4 emisije na temu izbora i to su neki gosti koji inače gostuju na Helm Kastu, znači nismo se posebno pozabavili kampanjom. A zašto? Pa, nisu vas interesovali izbori ili ste bili za bojkot? Pa nismo bili ni za bojkot, nego prosto tako je neka bila, nismo, ne vidimo te goste kao neke mnogo bitne da bi ih zvali i prosto gledanost njihovih emisiji pokazuje da im naša publika bar nešto mnogo ne veruje. Kakav je vaš... Recimo, ja sam radio, bio je doktor Borislav Antonijević, koji je bio kandidat Dveri za gradonačelnika, ali on je zanimljivi kao ovaj, ličnost i imao je svoj učest u ovoj kampanji vezano za ovu pandemiju koja je bila prethodno protiv prisilne vakcinacije. Tako da, kažem, ali više smo se, ono, pozivali smo ih, ali smo se bavili nekim temama širim i kad su dolazili nisu pričali samo oko izbora i kampanje. Prosto Helm Kast ne podržava nikog. Dobro, a vaš lični stav u vezi izbora, jeste izašli, jeste glasili? Izašao sam na izbore, glasao sam na predsjedničkim izborima i onda sam glasao, različito sam glasao na svim listićima, eto, nadao sam se da možda može doći do drugog kruga. To je jedni razlog, prvi put sam izašao na izbore, ja mislim, posle 10 godina. Posle 10 godina? Da, i to sam, kažem ti, izašao isključivo ovaj, nadajući se da može doći tog drugog kruga, jako sam znao da je šansa za to samo teoretski. Bez ustručavanja, za koga ste glasali? Glasao sam za kandidate koji je dobio najmanje glasova, jer sam tako i očekivao.
Pa to je Miša Vas. Pa da. A ne slažete se politički s njim? Ne slažem se, ali znači nisam hteo da glasam za Ponoša, ne bi ni mogao. Dobro, i prosto sam izašao sam i glasao. Imalo je tu i drugi kandidata desničarske orijentacije. Pa kažem, imajući i zašto sam pro forme, bilo je svejedno za koga glasati u tom krugu, jer kao ako će doći drugi krug, jedino je bilo bitno ne glasati za Vučića. Dobro, to je, zašto vas ovo pitam? Pokušavam da shvatim ponašanje jednog iskrenog desničara u odnosu na političku ponudu koja je trenutno aktuelna. Dakle, da li vi verujete da postoji neka pravoverna opozicija, kupljena opozicija, dobra strana vlasti, loša strana vlasti? Što se tiče opozicije, evo, moje prvo onako čuđenje je bilo, mada sam glasao znači, na ova druga dva izbora, ali sad ne znam da vam ponovim stvarno, da ne mislim da slažem. Na jednom listiću sam glasao za Dveri, dobro, a na drugom za DSS. Kažem samo njih, jer su jedni i drugi uzeli POKS. To je odnosno delove POKS-a, što je meni bio šok. Ali kao kad sam već izašao, eto, glasao sam tako. Moguće da, pošto ovaj, kažem, sam Antonijević radio intervju i čovjek mi se ovako lično dopada, da sam na gradskima glasao za Dveri, no ima Delić, pošto sam za Delića generala, mislim, dobro znam da i on ovdje gostio kod vas, da sam tako glasao. Kažem, ne, čak ni neke velike želje da ne znam šta uradio, nego ajde, kao već kad sam izašao, iskreno brinuo sam se da ako ne izžrkam papirić, imajući vidio 90% kontrolora SNS, oni za ove male partije stave svoje, da će sve jedno da ubroje moje. Možda su ih i ubrojali, ali u njihove glasove nebitno, tako da sam kao ipak glasao. Ali mi je odmah bilo gadno što su jedni i drugi stavili POKS, meni, mislim, to mi je suludo, to je kao kad bi stavio sad, ne znam, Nebojša Stefanović izašao iz SNS-a, pa kao staviš, Nebojša, to je meni taj nivo, mislim, ne vidim neku veliku razliku i vidimo posle izbora da sam i u pravu, meni je to bilo frapantno što su uradili, kažem, mislim, ne znam. Pomogli su Vučiću time što su stavili POKS, bolje i da nisu prešli cenzus bez POKS-a nego što su stavili POKS na svoje liste, samo je pitanje da li će trebati Vučiću POKS ili mu neće trebati. To je ona... I jedan, i drugi, i treći, i četvrti, ne znam sad koliko ih ima. Teorija o trojancima, dakle, opozicija sa... Ovi mučenici želje da po svaku cenu pređu cenzus, su uzeli Vučićeve ljude na svoju listu, mislim, provereno Vučićeve ljude koji su bili na listi sa Vučićem, kasnije probali da prođu sami, malo im je falilo, da su prošli, bili bi u koaliciji sa Vučićem, kome to nije jasno. Kažem i jedan i drugi POKS, a sad i treći i četvrti, mislim, pošto su se još međusobno cepali, gledaju ko će sad bolje da se proda i samo je pitanje koliko, da, ako budu svi trebali Vučiću, svi će ponovo biti zajedno, a ako ne budu svi trebali, uzeti će one koje mu budu trebali, koliko mu budu trebali i to je, mislim, katastrofa i DSS-a što je uradio, u kome nemam veliko mišljenje i to je katastrofa i Dveri što su uradili, u kojima takođe nemam veliko mišljenje, taj potez još smanjio moje mišljenje o njima, iako sam eto glasao za njih igrom slučaja. Dobro, ostaju suverenisti i zavetnici. Šta mislite o njima? O zavetnicima, to za njih ne bi mogao da glasam, nikada. Razlog? Pa ne verujem im. Lično ih poznajem, ali ih ne verujem im politički. A suverenisti, kažem, ja ih ne smatram kao desnu opciju, iako mi mnoge njihove poruke su mi bliske, oni dosta govore o korupciji, možda više od svih istih, tu se slažemo, ali mislim... A šta je tu problem? Oni podržavaju gej brakove, podržavaju usvajanje dece od geva, oni su u suštini liberaši. Liberalni bili su nekad i proevropski, pa se promenili, ja ne verim u tu promenu. Iskreno da kažem, možda da nisu sad za Evropsku uniju, to mogu i da poverujem, ali da neke druge stavove su napustili i ne sviđa mi se jer glume pokušavaju na sve načine da se sad prikažu kao neka desnica. Ja ne mogu njih nikada vidim, možda ako promene rukovodeću strukturu, pa tu dođu neki stvarno ljudi koji su desničari, ali ne znam, Radulović i Hana Adrović, i ne znam, ova Branka Stamenković koja me je gostula, mislim, žena stvarno iznosi neke stave, okej. Zato okay. I pitam. Kažem, kada oni dođu, ja se nekad u 90%, možda ne sa Hanom, ali sa ostalima složim u 90% stvari koje kažu. Šta fale Hani? Ne kažem, nego nisam, možda sam jednom radio intervju s njom, ona mi onako malo, ona teže prikriva taj svoj neki liberalno opredeljenje u tom smislu, ali ovih dvoje onako su vešti političari. Ali, kažem, ne verujem u njih kao neku, ni suvereniste, a ni kao desničar. Izjavili ste u jednoj emisiji da je Đilas u dilu sa Vučićem. Za neke opozicionare to je blasfemična izjava. Je li dalje posle izbora? Je li dalje, ja vidim da za neke više nije blasfemična, koji su ređivali, recimo Vuk Jeremić sad, za više za njega nije blasfemična izjava, da je Đilas u dilu sa Vučićem. Vidim i za Boško Obradovića koji je sarađivao sa Đilasom jako blisko. Ja sam ubeđen da ta saradnja postoji, da li je sve vreme istog nivoa, da li bi Đilas volao da on bude na Vučićevo mesto, da se obrnu kao što je nekad bilo. Ne mislim, bukvalno nije Đilas bio predsednik, ali kad je Vučić bio opozicija, Đilas bio gradonačelnik, svesvrdno je
pomagao Vučiću. Ja sam radio u štampornom izdanju Pravde, ali da ne pričam, Peđa Popović je dolazio priča o tome, mada ova Pravda sad koju ja uređuju nema veze sa tom, samo isto ima, oni su gasili novine i sajt i bacili to na otpad, samo smo uzeli isto lepo ime. Tako da sam tad gledao i prisustuo o toj njihovoj saradnji, ja verujem da oni dalje postoji samo pitanje koliko im bude trebalo i koliko im bude trebalo da pokažu. Ali, na primjer, da je Vučić nije imao dovoljno svojih poslanika da formira vladu, da bi mu Đilas vrlo rado pomogao. I vidimo da si sad malo nudio. Ne bih, možda nije ispravan izraz malo, možda i malo više nudio. A dobro, to je stara teza, to ne znači da su... To nije stara teza, to je... To je politika. Pa dobro, ali ako si ti uvek spreman da budeš rezervni igrač, onda je to saradnja. A on ima rezervni igrač i na jednom i na drugom polu. Odnosno, zavisi kakvu će politiku izabrati. Da li će Srbiju kretati ka Evropskoj uniji ili neće? Ako neće, ima desnu opciju, ako hoće, ima EU opciju. Mislim, prvo neće okretati ka Rusiji, to su ljudi u zabludi, a čak teoretski, kad bi Vučić hteo da je okrene Rusiji, mislim da bi Đilas i tad pristao da bude rezervni igrač. Mislim da tu ideologija ne igra nikakav element. Nego, lični kontakti. Lični interes. Lični interes. Jeste. I lični kontakt. Ajmo na kraju, da, pošto imate iskustva i pod jednim i pod drugim režimom, kako su se mediji ponašali, odnosno, kako se vlast prema medijima ponašala pod demokratama, a kako pod Vučićem, jer neka imena, ista imena figuriraju iz jednog i iz drugog vremena. Pa, mislim, glupo je reći, ali jeste. Bilo je malo više slobode za vreme DS-a, odnosno nisu stavili sve pod svoju šapu. Dobro. Ali mehanizmi koje Vučić sad koristi su napravljeni za vreme DS-a. Pitanje je dokle, možda bi to bilo na ovom nivou da je DS ostao na vlasti, ja to ne mogu da znam. Ali kroz radiodifuznu agenciju, kroz te marketičke agencije, kroz razne načine su oni napravili teren da bukvalno vlast može da ugasi ili drži bilo koji medij koji hoće. Mm-hmm. I to je prosto Vučić iskoristio, pošto je po meni bolesnik, doktori neki utvrde ko je to, ali nema mere u tom smislu, znači nije ostavio ništa otvoreno. Kako tako predsjedniku, aman? Aman? Pa dobro, to je moje mišljenje i kažem, zastavljeno na osnovu gledanju njega svakodnevno na televiziji, zaključujem da ću, kao, znate, poznajete neku amšiju, pa nije normalno. Čas se dere, čas viče, čas plače, čas se smeje, Vučić se ne ponaša kao normalan čovjek, ali kažem, opet ostavljam, dolaze ovde kod vas i doktori, neko da da dijagnozu, za mene kao građanina Srbije, glasača, Vučić izgleda kao psihički bolestan čovjek. I priznajem, ja sam laik što se tiče medicinskih stvari. Ja sam dovoljno liberalan da mogu da dopustim bilo čije mišljenje. Možda i ja izgledam, mislim. Nekome. Naravno, Vučiću, a naprimer. Tek ja imao bi dovoljno dokaza da to i potvrde i medicinski, ali nema, nije... Absolut. Nije. Da, vi ste i u medicini. Tako je. Ali, što se tiče vaše karijere, koja je duga zaista i koja, jeli, pamti jedno i drugo vreme. Od 2000. Sam u novinarstvu, ovom, ajde da kažemo, dnevno. Uh-huh. Prvo štampanom, pa sam se sad u kasnije vremena na portali YouTube prešao. Objasnite mi ponašanje ljudi u jednom vremenu i u drugom vremenu. Novinara ili vlasti prema medijima? I jedno i drugo. Ne, novinara, ja kažem, sad je otišlo predaleko, ja se sećam vremena dok smo morali da imamo sagovornike za tekstove, pa makar najnebitnijeg sagovornika koji treba da izjavi nešto, pa da ti oko toga praviš priču, ono, van parlamentarna partija, neki pojedinac, neki od ovih smešnih likova koji se pojavljaju po jutarnjim programima, pa je onda bilo vreme kad si trebao da imaš makar anonimni izvor, koji ne može se proveri, pa makar ga izmislio, a sad imamo vreme gde možeš da pišeš ako radiš za vlast, imaš zaštita tih budžeta, jer kazna najveća na sudu može da bude, ako je uopšte te osude, 100.000 dinara, a tebi to nije nikakav problem da platiš, jer tvoj medij dobija milione, i onda ljudi iz prvog lica pišu, ovaj ukro, ovaj oteo, ovaj najveći zlikovac, ovaj kriminalac, tu je velika promena i onda su i ljudi mnogo jadniji i jeftiniji ti koji radi, jer se ne zahteva neki veliki talent i neki veliki radini trud. Mislim, u medije možda radi ko hoće, ne mogu ja da se pravim, sad ni ja nisam završio novinarstvo. Tako da, najmanje ima školovanih novinara u novinarstvu. Niti sam ja nešto mnogo moralan novinar, sad da se prikazujem, pisao sam ja svašta i dobiješ zadatak i da lažeš i da pišeš tada kad sam radio i kad sam bio početnik, radim za iste ove koji sad uređuju Vučiće medije, koji su uređivali Tadiće medije. Pa, zato je oni pitan. Su mene učili da radim, ja sad ne mogu da se pravim da sam bolji nešto, ali mislim da su stvarno oni otišli u dno dna, da nikad nije bilo da novinari upadaju na konferencije sad protivničke strane, da prave skandale, da nastupaju kao
faktički stranački ljudi vladajuće stranke da se cepaju, da probijaju vrata, da prekidaju konferencije, to nikad nismo radili, bilo bi mi sramota. Stvarno ima sad transfer sramote kad gledam neke ljude kako se ponašaju, to nije postojalo, to verovatno možda ima razliku i u novcu koji se sad dobija, koji se nekad dobio, ne znam kako to da objasnim. Ali kažem, što se tiče vlasti, neće ovde lokalni neki šerif će da razbije glavu ili da pošalje nekog da razbije glavu novinaru koji ne objavio nešto njemu. A Vučić neće, samo će da, u ostalom vi to znate, nećete dobijati na projektima, neće ljudi smeti da se reklamiraju kod vas ili slično. Evo najveći jedan smešan primer. Vlasnik neke firme je dao meni balon rakije za neku emisiju šaljevu koju mi imamo na Helmcastu, ali me zamolio da ne pomenem ko mi je dao, jer se plaši da nema problem sa vlašću. Da li se on plaši opravdano ili neopravdano, da, krajnje nebitno. Dobro, strah je iracionalno. Neki ljudi su, da, u paranoji, bez, možda ništa se ne bi ni desilo, ali eto toliko, a kako onda da očekujete da neko da dođe na KTV ko ima restoran ili ima neku firmu, prodaje nešto i da plati reklamu ili da plati reklamu na Helmcastu. Sad kad sam se učlanio u Srpsku naprednu stranku, gde će Ivan Marinković reći da je Aleksandar Vučić psihički bolestan? Da, sad kažem, kad smo se učlanili kolektivno u Srpsku naprednu stranku, onda izaći ćemo na zelenu granu moram i dobiti nacionalnu frekvenciju. Da vas pohvalim, znači ovo, osim što su vaše emisije stvarno kvalitetne i što slobodno radite, da ste odlično glumili na prednjake, vidi se da imate to političko iskustvo iz DS-a, jer stranka, kad se naučiš u jednoj stranci, nije ti problem da se prešaltaš na bilo koju drugu, pogotovo što ona prava suštinska ideologija SNS-a se ne razlikuje od ideologije koju ima Demokratska stranka. Do nekle mogu da se... I drago mi da čujem da Demokratska stranka i dalje postoji, ja ne bih znao da... Ah. Pozdrav za moje demokrate. A puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vam na poziv. I na šećeru koji ste im sipali u kraju. Da, želim vam uspeh u radu i želim da trajete dugo i da budete zanimljivi svojim gledalcima. Ako gledalci to budu želili, to će svakako biti. Hvala vam još jednom. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Bila je ova emisija Bez ustručavanja. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.